Još podcast 1. Dobar dan, dobrodošli u Još podcast 1. Danas razgovaram sa svojom dobrom prijateljicom Sonjom Dakić. Sonja, dobrodošla. Hvala ti i hvala ti na pozivu da danas ovako iz dnevne sobe podelimo neke lepe priče. Ma da, još to mi je negde bila ideja da snimamo ovako dok još uvek nije baš... nije baš sigurno viđati se, mada polako to počinje da se menja, sve se više viđamo sa dragim ljudima. Kako da te predstavimo, a opet da preskočimo sve ono što manje više postoji na drugim podcastima, što već postoji na netu, neki mali trailer tvog života od sada, kao, šta sve možete, trailer za ostale kanale, gde sve možete pronaći stvari o Sonji i da pričamo o nekim aktuelnim stvarima trenutnim. Da, pa ja imam možda tu sreću da Sonja Dakić nema puno, eventualno me pomešu sa Snežanom Dakić, tako da dosta toga samim pretraživanjem u Google može da se nađe o tom, od toga da kažem zadnjih 20 godina, ali najviše zadnjih 10 koliko sam aktivna u sferi preduzetništva, znači o pokretanju mog ličnog biznisa daj pre 11 godina sada već do onoga čime se najaktivnije bavim zadnjih 5 godina, to je kao biznis mentor i to je neki identitet onako sa kojim sam danas najviše povezana, najviše aktivna i ja nekako, mi uvijek imamo tih više identiteta, pa onda zavisno toga kome se predstavljamo, biramo šta će nam biti najvažnije da kažemo, ali ja nekako sebe volim da posmatram kao neko ko želi prosto da donese neku pozitivnu promjenu i da ostavi nešto malo bolje iza sebe nego što je našao, tako da to je nešto što mislim da me vuče da i dalje učim i radim ono svaki dan gde ja sam aktivna. Dobro, ali onako trailer, u stvari koji bi glumac bio dobar da onako bude narator trailer o tvom životu? Pa ovako, pošto sam radila u filmskoj industriji, imala sam prilike da slušam kada snimaju te reklame, uvijek mi je bilo interesantno zato što glumci dođu na sinhronizaciju i onda se pozdrave sa tobom i onda imaju neki normalan glas i sad pričaju kao ja i ti i onda uđu u taj phone booth, razumeš, kao uđu u salu za sobu za snimanje i onda kreće ono: draga deco, danas ti krećemo na novu aventuru, i ti se pa koji je sad ovo glas, ko je ova osoba, ali šta bi bio neki narativ zvaničan, ja volim da kažem da sam slučajna preduzetnica, neko ko je preduzetništvo ušao bez znanja, sa puno želje, podigao jedan biznis, donio jedan inovativan proizvod u Srbiju, dostigla sa tim proizvodom nešto što nisam ni sanjala da je moguće, i lokalno i globalno, i onda iz tog iskustva zapravo kreirala jedan put koji je danas podržava druge da svoje ideje onako hrabrim koracima, što kaže, predstave i podele sa svetom. Tako da ima tu i nekih značajnih i nagrada i svega, ali eto, zaista ljudi mogu i na mom sajtu naći i na YouTube-u i svuda neke dodatne informacije, uvek mogu da mi se jave i da vide u kojim sve projektima jesam. Tako da možda ćemo i neki spomenuti danas toku razgovora, pa kom interesantno, lako može da me naći. Dizajnerka koja je postala preduzetnica, preduzetnica koja je postala mentorka, Sonja Dakić, večera sa vama. Tako je, da. Ja u suštini kao kada pravim presek, to ja kažem ono što ja danas radim, to je mešavina grafičkog dizajna, preduzetništva i NLP-a. Znači te tri stvari ono čine moj presek skupova i zato ljudi vole moje prezentacije, kataloge, priručnike, ako ništa drugo, kažem uvek vam da napravim da to bude lepo. Da, to je ono kao, uvijek se zbune kad neko ko ima dizajnersku pozadinu drži prezentaciju, kao, kako je lepa ova prezentacija, kao, to nije običan PowerPoint, kao, ne, nije, kao, pa što je to lepo, pa zato što sam dizajner, kao. Zato što znam. Da, tako da ljudi zaista vide razliku, to je meni interesantno i ja, iako više ne dizajniram za druge, radim uglavnom za sebe ili za neke prijatelje kad im treba neka pomoć, ali mi je uvek interesantno što ljudi stvarno odreaguju, stvarno vide razliku u tom i onda između ostalog, pošto sam držala treninge i o javnom nastupu i pitch prezentacijama, onda je meni to super alat da im zapravo pokažem kako prezentacije mogu biti bolje, kako, i to je ta neka autentičnost, čini mi se, za kojom svi danas tragamo, što na društvenim mrežama, što na bilo kojim kanalima koji izaberemo, kako da svoju priču u moru svega što imamo, kako da se istaknemo. Da, ali meni je super kako se kod tebe neke stvari ponavljaju u životu. Sad recimo, kad pričaš o taku, često pominješ neke stvari koje su vezane za crtane filmove, a kad pričaš o NLP-u, često pričaš o Disneyu. I onda, znaš, kao neke stvari se ponavljaju, onda mi je to sjajno, koliko u stvari neki elementi. Šta od tih nekih stvari iz taka još su ti ostale kao drage uspomene?
Pa meni je iskustvo ja sam tu radila kao grafički dizajner, znači dizajn studiju. Prvo mi je bilo jako interesantno što sam u jednu potpuno mušku ekipu. Znači ja kad sam došla na razgovor za posao i kad su me uveli u tu prostoriju gdje bi ja trebala da radim, ja sam imala kao da sam upala u mušku slačionicu. Znači bukvalno imala sam 5 tipova za računarima, svako je sede okrenut leđima i svi su bili 1,80 plus, znači ja sam 1,60. Ja sam onako upala i oni su bili preslatki, predivni, da kažem. I to je bilo prvi put u mom životu da sam ja tražila posao da ga nisam prethodno imala, što je bilo interesantno. Obično sam prelazila sa jednog posla na drugi. Ovdje se nešto desilo, sam ja ostala, da sam dala otkaz i ostala sam onako, što kaže, u luftu nekih 2-3 nedelje. I zapravo sam na Design Zoni, koja je tebi također jako poznata kao forum, ono kao korisnih informacija. Tamo sam našla oglas i prvi put, što kaže, nisam nikog znala, onako upala sam. I ja sam tu bila neke 2-3 godine. To mi je donelo u stvari super iskustvo rada sa strancima, znači sa tim velikim majorima kao što su 20th Century Fox, Warner Bros. I te neke stvari, da vidim kako se napolju neke stvari rade. Mm-hmm. Sad ljudima to danas možda zvuči smešno, ali recimo ja sam 2016. 15. kad je to bilo, ja sam tad prvi put vidjela Photoshop file od 2 GB. Ja sam njega preuzimala 24 sata sa našim internetom tada u Srbiji. Ja sam bukvalno krenem sa posla i ostavim upaljen računar da mi skida fajl koji sutra treba da prepravim za neki plakat za film koji nam skoro dolazi. Tako da mi je to onako negde pojasnilo ono kao šta sve ima, šta sve može, kako neki svet tamo funkcioniše i da mi možemo da budemo deo tog sveta i da ga apsolutno pratimo. Pokazalo mi koliko kad imaš pravu ekipu oko sebe možda naučiš sve što hoćeš, koliko neki projekti mogu da se rade onako zaista sa dušom i bilo je tu svega, onako baš nekih sjajnih projekata i snalaženja za neke kampanje koje smo mi ovdje radili i hrabrost da možda nešto što nije bilo u sklopu, eto kao klasične kampanje, ne znam, Warner Bros. Ili 20th Century Foxa, mi sprovedemo ovdje i onda postanemo dobar primjer prakse. Posebno na tim nekim marketinškim promo aktivnostima, tad su još bili aktualni, ne znam, i neke pop-up kampanje, billboard i društvene mreže nisu bile toliko jake kao danas, tako da je marketing bio onako na nekim drugim platformama, ali pre svega meni je to iskustvo onako baš značilo da sebe oslobodim u tom nekom dizajnu i da shvatim da treba izaći iz kutije, treba raditi stvari drugačije, čak i kada dobiješ onako vrlo jasne instrukcije kako nešto treba da bude urađeno, treba budeš hrabar da probaš drugačije i ako ti se to drugačije svidi da ga tako i predstaviš. Mm-hmm. Kada pričamo o stvarima koje se ne vide, koje se ne vide s polja, meni je dosta bilo važno pre nego što si uopšte došla u Vršac 2015. da održiš predavanje. Ti si održala jedno sjajno predavanje u Beču na TEDxu. I kako izgleda priprema za TEDx u Beču? Šta je ono što je iza scene? Kako to izgleda u tih par, koliko je uopšte to vreme pripreme i kako to funkcioniše? To je isto segment koji ja mislim da šira populacija ne zna. Da, nažalost mislim da se kod nas još uvek tako ne rade konferencije. Ja bih voljela da se radi jer je to, ajde ukratko ovako, ja sam negde poziv dobila 2-3 mjeseca ranije. Znala sam, dobila sam sve moguće tehničke detalje, instrukcije, dobila sam PowerPoint template u koji sam trebala da se uklopim, tako da ne moram da razmišljam da li moja prezentacija treba da bude 3x4 ili 16x9 i ostale neke stvari. Znači imala sam jednu osobu sa kojom sam sve vrijeme komunicirala, sa kojom sam imala uživo online poziv koja je prošla i tačno sam imala rokove kada sam trebala da isporučim svoj kratak opis PowerPoint, ja mislim da sam ga slala mjesec dana ranije, moju temu, da bi oni mogli celu tu kampanju da naprave kako treba. I to je onako nešto što mislim da ovdje se dosta ono ad hoc radi, tipa kako ćemo, lako ćemo, mi dalje mnogo funkcionišemo po tom principu. To je bilo znači 2014. godine, ja sam otišla u Beč dan ranije, imali smo generalnu probu. Znači ja sam dan ranije imala priliku da posjetim Volkstheater, da vidim celu binu, da izađem na tu binu, da me upoznaju gde su monitori, gde je rasveta, kako izgleda publika, kako izgleda backstage, odakle ću ja da se pojavim. Znači da bukvalno kao ono, ja sam kao mala trenirala balet i onda mi to zovemo generalna proba kostima. Znači pre cele ono, predstave zvanične, vi bukvalno ceo taj događaj proživite ponovo da bi svi učesnici znali upravo kako i šta treba da se desi. Tako da je to moje iskustvo sa TEDxom onako prvo meni podiglo lestvicu, meni je to bilo jako
jako sam imala frku tog nastupa, to je bilo pred 1000 ljudi, to je dan danas za mene bila najveća publika pred koju sam izašla, trebalo je da pričam na engleskom jeziku i sećam se te generalne probe kad sam ja izašla, u tom momentu su oko mene gomila ljudi je bila na bini, postavljali su taj čuveni crveni tepih, lepili su neke trake kojima su obeležavali našu poziciju, ja sam izašla da je ispričam kao i da proverim eto kako monitori rade, kako se uopšte osjećam na toj sceni, jako je velika, dosta liči na naše Narodno pozorište u Beogradu, onako izuzetno lepo pozorište njihovo. I sećam se kad sam sišla sa scene, ja sad onako sva ustreptala, meni je najveći fokus bio da stanem u taj vremenski okvir koji sam imala, onako da nekako uvek volim da se držim, da ispuštam tu neku agendu koju dobijem. I prišla mi jedna divna gospođa, ona inače bila trener za, za govornike. Ja sam je tada prvi put videla, nismo bile ranije u kontaktu, bila sam sa asistentom koji se brinuo, da kažemo, meni i o svim tekućim detaljima. I ona je prišla i rekla, jako ti je lepa prezentacija, to je onaj dizajnerski deo i kao super ti je priča, kao imam samo jedan savjet za tebe. I ja sam sad onako svaka, znaš, kao, ono, kao dete, raširila oči i načuljila uši i bilo fazon, evo ga sad moj veliki savjet, kako da moj, kako da moj nastup bude još bolji. I ona me pogledala onako toplo, majčinski, jako me podsjetila sad opet na crtani film, na onu Dobru vilu iz Pepeljuge, tako bila malo krupnija, onako imala je tu neku, nevjerovatnu tu neku majčinsku auru i ona kaže, u redu je da budeš ponosna. I taj njen komentar je mene potpuno zbunio i potpuno me razoružio jer ja to nisam očekivala. Ja sam očekivala da će mi reći pomeri se metar napred, nazad. Znači, meni je prvo bio veliki izazov da pričam na engleskom, ali ono što je dobra stvar što ja kada pričam na engleskom, ja pričam sporije nego na srpskom, da bih sve reči pravilno izgovorila, što je dobro. Ali to nisam očekivala i meni su se u momentu napunila onako suze u očima. Ja sam pomislila kao kako to misliš? Pa kaže, imaš divnu priču i sasvim je u redu da je podeliš sa drugima. I od tog momenta i od tog njenog kratkog feedbacka ja sam u stvari uvek počela da preispitujem svoje javne nastupe sa tim, tj. Kada razmišljam, kada me pozovu da budem na nekom događaju ili nešto, jedna od prvih stvari o kojoj razmišljam jeste koju emociju želim da prenesem. I fokusiram se na to da pored lepe prezentacije, pored priče koja treba da ima neki svoj tok i neku svoju poruku, da u to bude upletena neka emocija sa kojom želim da ljudi odatle odu. I mislim da je to jako bitno. I meni je žao što na našim događajima sad i online, a ranije i offline, se malo pažnje posvećuje tome kako će neko preneti svoju poruku i malo se radi sa ljudima koji zapravo imaju priliku da izađu na neku binu i da podele to. Jer mislim da je to zaista i za onoga ko priča i za onoga ko sedi u publici neverovatna prilika i opet sad i kroz tvoju konferenciju Vršac bili smo više puta u prilici to da čujemo neke neverovatne priče koje zaista zaista mogu da te pomere i to je veliki potencijal i mislim da to tome treba pristupiti onako zaista kao jednom velikom događaju u životu. Meni je taj TEDx onako baš ne samo da mi je otvorio vrata nego je mene onako pogurao i ja sam onako sebe kako da kažem pikirala sam. Ono što me je vodilo da prevaziđem sve svoje strahove i sumnje na tom putu, ko sam ja da pričam na TEDxu i šta je tako posebno u mojoj priči, bila je ideja da ako jednoj osobi mogu da joj pokažem da je za nju moguće nešto više nego što trenutno misli, da je meni to dovoljno. I ta ideja me je vodila preko svega. I ja uvek danas kada radim sa ljudima pričam o tome da nije poenta koliko toga znaš i nije poenta šta si studirao i šta si pre toga radio, poenta je šta si spreman da uradiš. Znači da ta ideja zbog koje izlaziš bude veća od svega što može da te spreči i onda ćeš da naučiš sve što treba. Ali ljudi ne kapiraju to, ja mislim da je svako tih iskustava prilika da porastemo kao ljudi pre svega. Pa da, i svi mi imamo neka znanja koja prosto neki drugi ljudi nemaju i onda možemo da napravimo neku sjajnu praktičnu mašinu gde ćemo da svi budemo šrafovi u toj nekoj velikoj mašini i da pomažemo jedni drugima i zato mi je to sjajno. Moram da napravim jedan disclaimer, radi se i kod nas, naročito na TEDxu, oni imaju kao licencu, da. Imaju program Relja Dereta radi ozbiljno sa govornicima i to znam iz prvog lica zato što je sekao i krojio naše prvo predavanja, dok što se tiče mojih kolega koji organizuju konferencije, tu postoji jedna drugi sistem, a to je sa iskusnim govornicima ne moraš da radiš. Onda to i odmah, to je tačno, odmah preskučiš one koji već imaju, a dosta dugo se radi sa onima kojima je to prvi javni nastup, koji prvi put izlaze na govornicu, a za ovo je uvek problem, uvek je ljudima
problem, naročito ukoliko je priča o poslu. Jednom sam imao isto tu situaciju u kojoj ti pričaš, kao reci mi šta, pričaj mi o, o svom biznisu, i onda ljudi počnu onako stidljivo i skromno da pričaju, a onda ih zamoliš da pričaju o svom kućnom ljubimcu ili o svom hobiju, i onda to pričaju sa takvom strašću, sa takvim, sa takvom energijom, da je to neverovatno. I onda smo pokušavali da, da promenimo, da kažemo, celu premisu na takav način da ih prvo snimiš da pričaju o svom kućnom ljubimcu ili o svom hobiju, i onda kažeš, a ovo je snimak kada pričaš o svom biznisu. Ajde da pronađemo šta je to što voliš u svom biznisu da bi mogao da pričaš sa istom strašću kao što pričaš o svom hobiju. I to je u stvari taj deo da budeš ponosna. A ti si svakako imala biznis na, na koji si bila ponosna. Pa jesam, ali do tog momenta nikada, nikada to tako nisam osvestila zapravo, jer mi retko se osvrnemo iza sebe da vidimo šta smo uradili. Sad kada si spomenuo baš Relju, ja sam se sa Reljom viđala prije mog odlaska ovaj, u Beč, imali smo neka 2-3 sastanke i meni on isto, ali nama treba otprilike 5 Relja dereta da, da pokrije sve što, što imamo danas. Ovaj, on je meni pomogao da dođem do teme zapravo. Moje ključno pitanje je bilo ko sam ja da tamo pričam i šta ja tamo imam da ispričam, jer to nije bilo klasično predstavljanje biznisa, to nije bila pitch prezentacija koju sam ja na programu koji sam prolazila u Impact Hub u Beču radila prethodna 3 mjeseca. Ovo je zaista trebalo da bude neka kombinacija, posebno što je sam naziv konferencije bio Brave New Space, znači neki hrabri novi prostor. Tako da apsolutno, ovaj, ja mislim da ti, ti javni nastupi i ovo što danas imamo kroz društvene mreže, sve to jesu prilika da, da podelimo svoju priču, i jeste izazov naći tu svoj autentični izraz. Posebno što svega ima sve više i više, i onda treba vidjeti ok, šta je ono zbog čega će ljudi baš da dođu mene da čuju i šta je to sa čim će izaći. Meni je uvek interesantno kada me ljudi sretnu. Evo, za, za vikend sam bila baš na nekom druženju, da su me ljudi isto tako s nekog podcasta ovaj, prepoznali. Jao, pa kao to si ti. Znaš, nekako mi doživljavamo te ljude koji žive u malim ekranima distancirano kao neka super bića. Onda kada shvatiš da oni stoje pored tebe u gradskom prevozu ili u kolima na semaforu ili u redu za, u maksiju, razumeš? Ovaj, onda ti nekako to bude bliže, i mislim da zato treba više takvih priča da imamo, ovaj, i da pokrenemo jedni druge i da podržimo u krajnjem slučaju ovaj, jedni drugi. Da, ja sam, ja sam Ramba sreo u, u Maxiju na kasi brko, kao da si znala. Pa to je to, znači mislim, ja sam se smijela to kad smo izašli iz Folks teatra, meni jako puno ljudi prišlo posle i zahvalilo se puno devojaka i jedan baš mladić onako koji mi je bio jako simpatičan, ja sam mu rekla, ja sam u stvari zbog tebe ovde došla, ali kad sam izašla iz Folks teatra, ja u Beču imam neki problem sa snalaženjem, ne znam zašto, iako sam puno puta bila tamo, nikad ne umem da odredim kad izađem iz nekog objekta da li treba da idem levo ili desno kada znam gde idem. I kako smo izašli iz Folks teatra, metro stanica ima 2 ulaza, znači zavisnosti od toga na koju stranu želite da idete, i onda smo se mi potpuno zbunili kako da se vratimo do hotela, i onda su tu naišli neki momci i rekli, jao, kao ti si jedan od spikera, kao to je to, kao da, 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 i ne znam kako da se vratim u hotel, kao molim vas pomozite mi. Tako da ovaj, sve, sve je to normalno, i mislim da baš zato i treba da pričamo o svojim greškama, o sumnjama, o strahovima, o svemu, tako da, da ljudi shvate da je to deo puta, da, nismo, da niko od nas nije više biće, da niko nije pametniji, da niko nije sposobniji, nego da svi imamo, svi prolazimo te neke slične ovaj, fazi izazova, ide to normalno. A meni je sjajno zato što si ti tu taj neki aspekt roditelja koji je rešio da jedan ekološki proizvod donese u Srbiju, da ga proizvede i ponudi na tržište. Ti si baš nosila to, da kažemo, baš si bila u onom fazonu, kao što kažu, practice what you preach. I onda mi je to otprilike mnogo ljudi posle tvog predavanja u Vršcu je bilo u fazonu kao, ja uopšte nisam razmišljao o ekologiji na ovaj način. Je kao, dobro, ste čuli preduzetničku priču? Kao, ma pusti preduzetničku priču, kao, daj da, da pričamo o ekologiji. I zato mi je negde i bilo važno da, da pričam sa tobom u ovom trenutku, zato što taj deo nekog ekološkog osvešćivanja prosto uzima maha u Srbiji. Pa,
Napokon, da. Napokon, ali ja moram da kažem ono sa čime sam se ja najčešće suočavala, to je stav da šta ja tu jedan mogu sam da promenim. I dok god tako razmišljamo, ništa se neće promeniti. Znaš, dok ne shvatimo tu moć 1 plus 1 plus 1 plus 1 zapravo koji uticaj može da napravi, ja sam zato tu uvek poredila sa pričom čepom do osmeha, gde se ima fazonu svaki čep se računa, svaka flaša koju ne bacite tamo, nego je ono kao pošaljete u reciklažu, sve se računa. I upravo mi malim tim promenama dnevnih navika i načina kako biramo neke stvari, znači šta kupujemo, koga podržavamo, mi činimo deo jedne veće slagalice i jednog boljeg budućeg sveta. Samo što je to problem te lične odgovornosti koju mi ovde nemamo razvijenu i zato mislim da je potrebna edukacija i meni je drago da ekologija postaje, kao da imamo inicijative kao što su Kreni promeni, koji imaju, ja sam imala prilike da ih baš upoznam kroz Social Impact Award program, koji su za godinu dana preko 700.000 potpisa sakupili za razne peticije. Dosta su se, da kažem, pošto su mlade ekipa, dosta su to brzo preko društvenih mreža razglasili, ali to je to, mi treba da shvatimo da svako od nas može da bude pokretač neke promene, da svako od nas može da napravi malom odlukom, malom promenom na dnevnom nivou, da može da učini ovaj svet bolje mesto. Znači, tako da ta lična odgovornost je nešto što mislim da je krajnje vrijeme da svi usvojimo. I ja sam uvek zaista, kad sam predstavljala Daj, meni je prosto bilo bitno da ljudi te informacije da ih imaju i da u momentu kada budu trebali nekom da ih ili prenesu ili da oni sami razmisle koji će proizvod kupiti i koristiti, da prosto znaju da postoji bolja opcija. Tu se jako pominje to da ste vi bili prvi proizvod koji je imao, tekstilni proizvod koji je imao eko oznaku. To tebi lično bilo važno ili je bilo važno i sa marketinške strane? Pa sa obe strane. Meni je lično bilo važno jer mi smo se susreli sa situacijom da kad smo hteli da testiramo materijal koji smo uvozili, to čuveno bambus platno, mi smo otišli u institut za koji se time bavi, oni su rekli, pa znate, ali, znači to je 2010. godina, kaže, znate, po našem pravilniku iz 92. godine, ja kažem, ja sam tad upisala srednju školu, dobro, kaže, po našem pravilniku iz 92. godine mi nemamo bambus u tekstilu, pošto je bambus patentiran 2004. kao nađen je način kako da se od celuloze dobije bambus viskoza. Mi imamo bambus samo kao materijal za šešire. Ja smo mi rekli, pa dobro, ali mi ne pravimo šešire, mi pravimo pelene. I negde odatle mi smo prosto pronalazile načine kako u državi koja ima jako stare pravilnike, zakone i sve živo, kako da mi da radimo to što hoćemo da radimo, ali tako? I eko znak je za mene lično pre svega bilo jedno priznanje koje smo dobili od ministarstva tada ekologije, da to što radimo i da uopšte jedan mali biznis koji je stvarno krenuo iz jedne sobe od 20 kvadrata može da napravi takav značajan proizvod. Meni je bilo uvek smešno kada me nazovu i kao, jel to kompanija Daj, mi smo bili registrovani kao DO, samim tim to ljudi percipiraju onako dosta ozbiljno, kao da ste vi sad neka ogromna kompanija. I uopšte meni kad kažete kompanija, zamislim Deltu, ja nemam ideju male firme u garaži, znači. I kao, je li to kompanija Daj, ja kao, da, ili možete da me prebacite, da me povežete sa nekim iz vašeg marketing sektora. Ja tu krenem da se smijem, ja u tom momentu sedim u dvorištu naše porodične kuće gde se nalazi naša proizvodnja, jurim dete po dvorištu i u fazonu se mogu, naravno, samo trenutak. I onda ćutim 10 sekundi i kažem, dobar dan, izvolite. Da staviš drugi šešir. Tako je, stavim drugi šešir i javim se zato što ne mogu svima da objasnim kako to izgleda. Onda smo imali snimanje, ja mislim sa Divac fondacijom smo radili, oni su bili u fazonu kao mi smo se našli nešto u našem izložbe u kancelariji, kao idemo sad u vašu proizvodnju i kaže on idemo da vidimo, da snimimo vašu fabriku. Ja kažem ok, to je jedna soba, jedan stan u porodičnoj kući, bukvalno kao u garaži da smo radili, rekao ali to nije fabrika, to nije to što vi zamišljate. Ali su ljudi zbog našeg predstavljanja, zbog našeg nekakvog ozbiljnog pristupa, između ostalog i tog vizualnog identiteta koji meni kao dizajneru jeste bio bitan od uvek, nama je Bojan Stefanović, logoholik, napravio logo i on je stvarno izgledao svetski i našao se u ne znam koliko Tašinovih izdanja logo dnevnika godišnjaka. Tako da od starta smo neke stvari jako ozbiljno postavili i na osnovu toga ljudi percipiraju i zato su nas doživljavali uvek većim nego što smo bili. Tako da meni je eko znak bio priznanje da 4 žene mogu da naprave čudo. Razumeš, od toga 2 koje su počele cijelu ideju ne znaju ništa o tekstilu i o šivenju, a ove druge 2 koje su zaposlile znaju mnogo više, da kažem, o tome da proizvedu, ali ne i da prodaju. Tako da ta kombinacija
našeg entuzijazma, ideje i njihovog iskustva je napravila nešto što jeste bilo priznanje, a s marketinške strane nam jeste pomoglo jer smo privukli pažnju. Znači, eto, bili smo prvi tekstilni proizvod u Srbiji, mislim da je do danas ostalo tako. Koliko sam ja pratila, Ekoznak i danas imaju tipa 3 ili 4 kompanije zapravo. Mislim da je Metalac bio u procesu sertifikacije, ne znam da li su na kraju dobili, ali recimo Potis je Kanjiža je imalo i ne znam koja je sad još treća firma bila. Tako da to s jedne strane daje tužnu sliku gde je Srbija po pitanju tih eko standarda. Da bi dobili eko znak konkretno, znači on se ne odnosi na hranu nego na proizvod upotrebne vrednosti, parametri su isto kao za eko label evropski koji često viđemo na nekim drugim proizvodima. Tako da i to govori o tome gde je naša svest i koliko smo mi kao tržište i kao kupci spremni uopšte da razmišljamo na taj način i možda na osnovu toga da biramo. Mene je muž zezao kad smo išli na letovanje u Grčkoj i pošalje me da kupim maslinovo ulje i pošto sad ja to pola čitam, pola ne čitam, ja uvek kupim ono koje ima eko znak. I on je fazono, ti si naložena na ove eko sertifikacije. Ja sam fazono, ali meni je to neka garancija prosto. Znaš, kao kada birate vino, ja ne razumem se mnogo u vino i mene kad pošaljete to prodnicu kupim vino, ja ga biram po etiketi. Ja sam u fazonu, ako su bili spremni da ulože u dobru etiketu, valjda je dobro vino unutra i kao to je to. Tako da ima tu puno prostora za rad ovde kod nas da ta priča više zaživi, da se ekološki proizvodi zaista onako negde istaknu i da ne postanu, da ih biramo zato što su bolji. Znači, bez obzira da li je njihova cena malo više, ali da shvatamo da dugoročno time donosimo bolju odluku. Ok, pomenuo si Bokija, veliki pozdrav za njega, ali ti si dizajner. Da. Kako si ti kao dizajner svom brendu, svom čedu, rešila da neko drugi dizajnira logo za tvoju kompaniju? Taj deo mi je jako važan. Ja sam u jednom trenutku odlučio da Boki isto uradi logo nama za organizaciju u Vršcu kada je trebalo da je registrujemo, upravo iz tog razloga zato što sam želeo da se izdvojim. Interesuje me tvoj tok misli, kako si ti kao dizajner rešila da neko drugi napravi tvoj logo? Da, pa početak priče jeste da smo ja i moj suprug Srđan oboje dizajneri, pritom je on završio grafički dizajn na Primenjenoj akademiji, bavi se time, predaje to, znači već 17-18 godina i imam veće iskustvo, prosto radio i o marketinškim agencijama. To je nekako kad je došlo do toga da biramo logo, nas dvoje, nama je bilo jasno da smo mi suviše upleteni u tu priču da bi napravili logo. I onda smo bili oni pravi klijenti iz pakla za Bokija. Bokija inače, Srđan je njihov venčani kum, on je I onda smo mi pitali Boki i Boki je rekao naravno važi, malo smo popričali. Stvar je bila u tome što smo imali prvo drugo ime odabrano. Imali smo ime koje je, ako se dobro sećam, bilo je Tutela, kao Nutella samo sa T. Imalo je čak i svoje značenje i sve i onda nam je Boki poslao 2 ili 3 predloga i mi kad smo ga videli, mislim prefazonu, to ime nije to. I onda smo na završen logo odabrani, onako kao pravi klijent iz pakla bili u fazonu, mi smo smislili da promenimo ime Boki i onda nam je on radio novi logo. To stvarno, to kad radite sa bliskim ljudima, to kraja nema. Ali ispalo dobro i on je stvarno, mislim i on je bio ponosan na njega, meni je mnogo drago što kaže što ga je on vrlo rado promovisao, ali mislim da je bilo, eto i ti možeš da kažeš neko tvoje iskustvo, da prosto ti kada si u svojoj ideji jako ti je teško da se distanciraš i da sagledaš neke stvari. Sad možemo tu da napravimo i paralelu sa time zašto ti treba neko kada imaš svoj biznis, zašto ti treba neko sa strane sa kim ćeš da radiš na njemu, zašto ti treba taj neutralni ugao. Tako i kad se tiče dizajna, ja sam kasnije sa tim nekim vizualnim identitetom koji je nama Bojan postavio, ja sam razrađivala sve dalje, znači ja sam pravila objave za društvene mreže, Srđan je fotografisao, ja sam pravila flajere, kataloge, znači sve ostalo sam ja mogla da primenim, ali nekako krunu, to je to glavno, je taj glavni identitet samog brenda mi je značilo da drugi negde da, kako ga vidi, kako ga doživljava, drugo Bok je zaista vrhunski dizajner naš koji je pre svega usređen na te vizualne identitete, na izgradnje tih onako jakih grafičkih osnove, ja sam znala da tu neće biti, da kažem, nikakve sumnje. Tako da nam je on u stvari postavio temelj koji sam ja onda dalje razrađivala i taj deo mi je zapravo bio najteže da pustim. Mi smo kasnije tokom poslovanja u jednom momentu marketing delegirali, meni je najteže bilo da pustim to kako sad neko drugi da
ovaj, uklapa. Sjećam se da je devojka koja nam je tada ovaj, radila, u jednom momentu je napravila neki post za, za Facebook i onda je pod 45 stepeni ovako zalepila kao watermark www.dajdaj.com. Ja sam bila u fazonu, ovo je strašno, ovo ne može ovako da ide, ovo je grozno. Ona je bila u fazonu, pa ne, to je da nam ne bi ukrili sliku, pošto se i to dešavalo. Ja sam bila u fazonu, ne, ali ovo mora, znači, to mora da bude lepo. Znači, to je prvo pravilo. Znači, sve ostalo, kao, ali mora da bude to kao, što mi dizajneri kažemo, mora da bude taj eye candy, razumeš? Mora za oko da bude lepo, da bi sve ono što dolazi posle toga ljudima bilo prijemčivo. Tako da ta priča sa dizajnom i sa vizualnim identitetom jeste jako bitna. Jeste platili Vokija? Jeste platili Vokija? Ne, Boki nam je to donirao kao, ovaj, kao učešće u našem, ovaj, u našem, mm-hmm, u našoj ideji, za koju ja mislim da čak ni on tada nije mogao da zamisli dok će da stigne. Ovaj, tako da je to bila njegova investicija, da kažem, u našu ideju i sve to. Ovaj, i tako je ostalo. Ja sam ga uvek držala, imala sam kada na tako nekim prezentacijama, pa kao imam, ovaj, imam slajd sa logotipima svih organizacija koje su nas podržali ili neka, i banke i neke grantove koje smo kasnije dobijali, i onda mi je Logoholik bio jedan od njih. On mi je bio onako kao partner sa te strane, ovaj, uvek komunicirati. Angel investor. Da, baš tako. Kasnije ćeš mnogo pominjati Tonya Robbinsa u svojim pričama, međutim, ono što je meni važno, opet sam uspeo da povučem jednu sjajnu paralelu u tvom životu, a to je Tonyjeva priča na temu da, i to je sjajno, zato što to engleski jezik može, njima su veoma slične reči resource i resourceful. I onda, i to je ono, i kada si pominjala kako ste radili na web sajtu programeri ti, kako ste, ili imate vreme ili imate novac, ili uložiš vreme ili uložiš novac, tako isto i ovo, ili imaš resurse ili imaš poznanstva, pa i, si resourceful, odnosno snalažljiv, i imaš tu mogućnost. I primetio sam da je praktično ta filozofija negde preovladavala u tvom pokretanju biznisa, upravo to neko oslanjanje na ljude, ali me interesuje trenutak profesionalizacije. Kako osetiš pravi trenutak kada više nije u redu da za svec imaš prijatelje i slično, nego da profesionalizuješ određene stvari, jer ovo pitam zato što sam ja grešio. Dakle, ja sam konkretno u nekim projektima se suviše dugo oslanjao na prijatelje koji su mi važni i onda nisam u pravim trenucima prelazio na profesionalizaciju određenih usluga. Pa me taj deo interesuje. Kako osjetiš taj trenutak kada pređeš sa prijateljske pomoći na pravu profesionalizaciju? Da, pa evo sad hoću da napomenem, ajde kao mali uvod, isto ovo što si rekao vezano za sajt. Nama je isto prvi sajt, prva dva sajta zapravo nam je uradio drug koji je bio programer i nije želeo da ih naplati. I meni to tad bilo jako neprijatno, da kažem, jer napraviti sajt nije mala stvar. I ja sam, i ti i ja smo ih nekada davno pravili, znamo koji je to posao. Znači, to nije sad kao ja to ne znam pa se pravim luda, ja znam šta znači napraviti sajt. Ove, kako se zove. I međutim, kasnije ja sam negde shvatila šta je bila njegova logika, osim toga što je bio prijatelj i što je hteo da podrži tu ideju. Mene je puno ljudi pitalo ko ti je radio sajt, ja sam puno puta njega bila u prilici da preporučim i da mu puno posla tim putem dovedem, a opet ja sam neko ko je prilično dobar za saradnju i mi smo na primjeru mog sajta puno toga testirali, od toga da smo, ne znam, 2015. ili 16. stavili plaćanje karticama sa Intezom, do toga da smo radili neke potpuno kastimizacije, da imamo 3 valute, 4 jezika, znači ludila neka mozga, ono što kaže smo testirali, jer sam ja uvek bila za to kao inovacije, šta sve može bolje, tako da je to i za njih nekada, za te prijatelje koji krenu da rade sa nama, neka referenca, neko iskustvo i prostor, ali slažem se sa tobom da je vrlo važno u nekom momentu podvući liniju. Kada je došlo vreme, mi smo za period rada Daj, za tih 7 godina koliko je sve funkcionisalo, mi smo 3 puta menjali kompletno, znači postavljali 3 sajta, nova smo postavljali. Za treći sajt
Ja sam rekla, ok, sada ćemo sve da platimo školski, jer smo u tom momentu je biznis već i tekako mogao da to isfinansira i taj sajt je koštao, ne znam, 2000 eura, bio je apsolutno ono kao u tom trenutku ono najdominantniji mogući online shop koji je mogao da se zamisli. Ja sam ga sa puno radosti platila nakon to svega onoga što smo to pre toga uradili, ali kažem, pored toga bilo jako puno poslova i preporuka koji su došli kao referenca kroz Daj-Daj i u tom nekom momentu i njemu koji je tada to postavljao je bilo bitno da ima eto takav jedan poligon. E sad kod nas ta promjena ili taj trenutak kada si u stanju da profesionalizuješ biznis je došao sa mojom edukacijom koju sam prošla u Impact Hubu u Beču. Bili smo deo programa Investment Ready Akademije. Tri meseca smo putovali 2014. godine da bi radili sa mentorima iz Boston Consulting Grupe. Ja sam se tada prvi put srela sa pravim biznis mentorisanjem. Prvi put sam videla šta to zapravo znači. I meni je to onako bilo... Iako sam ja tamo otišla sa jednom idejom, znači u tom momentu Daj-Daj je poslovao 3 godine i pokrivao je svoje troškove. Znači, onako, što kaže, sve pare koje su dolazile dalje su namirivale tu proizvodnju, ali nekako ja i nas dve u stvari koje smo bile u toj priči nismo još uvijek imale neku full platu od toga, nismo imale puno novca da dalje inoviramo i ulažemo u biznis. Ja sam prosto, moja ideja za ulazak u taj program je bila da testiram svoj biznis model i da vidim da li smo mi neke stvari dobro postavili. I da li su te cene dobro određene i gdje prosto grešimo, posebno što je naša želja bila da idemo kao na neko ino tržište, a još uvijek ni na lokalnom tržištu nismo ostvarili ciljeve koje smo htjeli. I tu sam se prvi put srela, znači da to sa 10 mentora, slično kao što smo ti i ja radili u Superste programu, da ja budem ta koja ide sa 10 mentora i priča svoju ideju i oni me pitaju ista ili različite pitanja i ja dolazim do nekih aha momenata. I tu sam recimo shvatila da koliko je marketing bitan i koliko mi na tom polju, iako sam ja bila na dosta događaja, bili smo prisutni na bazarima, umrežavali smo se sa raznim pojedincima i organizacijama, ali nismo imali klasičan plaćeni marketing, nego sam ga ja radila onako što kaže stihijski, kad šta stignem, kad se šta dešava, tu i tamo neka reklama tada već na Facebooku se pojavi, tada Instagram još uvijek nije bio popularan kao danas. Da bih zapravo moj zaključak povratka iz Beča bio da mi u taj marketing moramo da uložimo, kako znamo i umemo. Moja ideja, to jest moje opravdanje koje sam imala pre odlaska na program je bilo da mi nemamo para za marketing. Onda me njih nekoliko mentora pitalo, a kako misliš da napraviš pare za marketing ako ne povećaš prodaju? Kao marketing ti tome služi da dobiješ, da imaš više para, kao? I onda sam ja iz te situacije kada otprilike ja nisam imala punu platu, rekla, ok, ja ću sada da zaposlim nekoga na 3 mjeseca da vidim kako to funkcioniše i taj neko će se bavi marketingom. I imala sam sreću da je taj neko bila Milica Čalija, koja danas stoji sa svojim suprugom iza brenda Anđeli. Na dve smo se upoznale kroz posao i počele tako da sarađujemo. Ja sam njih dvoje pozvala da mi pomognu da napravimo jednu marketing strategiju. Ona je preuzela negde, ja sam to teška srca pustila. Znači ja sam sa njoj radila, uz nju sam radila jedno 3-4 mjeseca i to je bilo kao ja ću pravim vizuale, ona će da piše i da se postara da to svaki dan da prati neki ritam. Ali je to meni bio najtiži deo posla koji sam pustila. Mislim, mi smo u tom momentu imali outsourcovano naravno knjigovođu, imali smo tu kao neku web administraciju, ali nismo imali nikoga ko se time baš bavi. I ja sam Milici isplatila platu pre nego što sam ja svoju platu, pre nego što sam sebi isplatila platu. Rezultat toga je bio da je Milica za mjesec dana zaradila svoju platu, moju, Violetinu i sve ostalo što je trebalo. Znači, za 2 mjeseca nam je duplirala prihod i odatle su nastavili da rastu 20-30% svakog mjeseca. I to je ono što je napravilo razliku i tada sam ja shvatila koliko je važno ulagati u biznis i da imaš, da kažem, ako ne znaš sam, onda da imaš nekoga ko može ti pomogne na koji način novac koji dolazi možeš najbolje da investiraš. Mi smo između ostalog kao rezultat tog programa u Beču imali opciju da dobijemo investiciju od 50 do 100.000 eura i bili smo u pregovorima, imali smo zainteresovanog investitora iz Beča, on je dolazio u Srbiju da nas posjeti, da vidi našu proizvodnju, da vidi naše tada maloprodajne objekte u Aksi i DM-u. I u tom momentu ja sam shvatila da ja nisam dovoljno zrela za taj proces, nisam imala lokalnu podršku nekoga ko bi me proveo kroz taj proces da prosto i pravno i finansijski mogu da savladam sve što treba. Tada nisam znala Sretena iz Erste banke koji je moj najbolji bankarski drug. I shvatila sam da mi možemo da dobijemo tu investiciju, ali da ja ne znam što da radim sa tim novcem. Znači da ja ne znam tačno kako da ga investiram da bi on
napravio više para? Da li su to novi proizvodi, da li su to novi kanali, da li su to, znači sad koje su sve te opcije gdje vi možete da investirate novac i kako će to dalje da razvija biznis. Ali ono što jesmo dobili, znači eto, tim malim ulaganjem u marketing smo zapravo sve te neke ciljeve koje smo postavili ostvarili i pokrenuli i nove proizvode i nove kanale i sve se to dalje razvijalo. I to je moment s koga zapravo daj iz tog prelazi taj, tu prelomnu tačku, znači kao svog poslovanja, znači počinje zapravo da zarađuje novac i onda imamo priliku da ga dalje investiramo. Tako da mislim da to ipak negde, znači sad kao dala sam jako dugačak odgovor, ali da ga rezimiram, mislim da ipak ima negde veze sa novcem i sa zrelošću osobe da delegira. Mislim da je to jako veliki izazov za sve nas koji vodimo svoje biznise, jer to je kao da, to je kao kada prvi put ostavljaš dete u vrtiću. Znači ti nešto što ti je najvrednije na svetu, sada treba da daš nekome koga uopšte ne poznaje, barem je tako naša percepcija. I sad nebitno koliko je ta osoba školovana, obučena i sve ostalo, tvoje srce što kaže preskače u tom trenutku. I, i to je teško. Za delegaciju. Pa, ali zaista jeste, zato što mi svi gledamo, ja znam kada je meni prvi put prišao investitor i pita me ono, da li bi prodala svoj biznis, ja sam se tu najozbiljnije uvredila, ja sam bila u fazonu, bože, kako može to da me pita. Dobro, to je drugo, to je drugo, ali ovo za delegaciju i za vrtić je fenomenalna paralela, baš mi se dopada, dakle, da. To u stvari to i jeste. Ti delegiraš. Da, pa jeste, to je zato što je to bukvalno tvoje nešto najvrednije što imaš i sad treba kao da ga poveriš nekom drugom. I meni je recimo za taj moj način razmišljanja u odnosu na investiranje, na biznis, na taj identitet nas kroz naš biznis, meni je recimo govor doktora Šenka baš iz Vršca, on je bio pre mene na konferenciji, meni je on jako puno pomogao i ja ga uvek kada pričam sa nekim o tu temu, ja ga uvek linkujem i kažem ok, pogledaj ovo, jer on je tu objasnio kao ok, šta je tvojih 100% sada, a šta tvojih 30% može da bude u budućnosti ili 50, 70, nebitno, ali kako u stvari kada uključuješ prave ljude u svoj posao, kako ti zapravo možeš da rasteš. I to je neka dilema gde se ja sada opet nalazim sa svojim novim, da kažem, poslom kojim radim 3 godine, gde shvatam da neke stvari delegiram, ali da lagano treba da formiram neki svoj tim koji će sada meni da omogući da dalje rastem i stvaram. Ono, znači, tako da to je jako pipav trenutak kada vi treba da poverite nekome svoju ideju, da je podelite sa nekim i da shvatite da jedino tako zapravo možemo do većeg uticaja, do većeg ljudi, do onog što nam je zaista stalo, znači da ne možemo i da ne treba da radimo ovaj sve sami. Tako da nije lako, ali mislim da je baš zato bitno da negde pričamo i da se razmenjamo na tu temu i da vidimo koji kako, znači koji sistem može da radi za nas. Reci mi, sada si pomenula svoj novi posao. Tvoj novi posao je edukacija. Međutim, često kada pričaš o svojim poslovima, ti pričaš o kupcu kojeg zadržiš i koji ti konstantno generiše prodaju i da je briga o zadovoljnom kupcu negde mnogo važna i da on uvek može da ti donese više nego kada se boriš za novog kupca. Međutim, zabavno mi je da ti već, ovo ti je već drugi posao u kome biraš poslove, ne da biraš, nego kreiraš poslove gde manje više kupci dođu, prođu i odu. Tako da, kako ih zadržavaš i u tim nekim poslovima koji su manje više one-off, dakle, bez obzira koliko traje tvoj program edukacije, opet ljudi nekako završe, gde oni odlaze posle toga, i sa druge strane roditelji kada im dete preraste pelene, više ne kupuju pelene. Kako ste ih zadržavali i šta ste radili sa njima? Interesantno mi je da ti pričaš o tome, a sa druge strane malo mi je konfuzno zato što si u dva biznisa, u jednom si bilo, u drugom si sada, gde su manje više jednokratni klijenti. Da, pa nisu baš, ali ajde sad ću da objasnim ajde, kako. Sa daj, jeste bila ta situacija. Kao nama su stalno trebale nove bebe, jel tako? Beba nosi do 2-2,5 godine, izađi, treba nam sledeća generacija. Tu smo imali dosta njih koji su se vraćali. Čak i kad su naše pelene su mogle se koristiti za više dece, ali čak i onda bi se vraćali da nešto dokupe. Zapravo je pravi odgovor bio, i to je jedan od mojih najpametnijih marketinških poteza, u jednom momentu smo razmišljali, ok, ajde da proširimo portfolio, da izađemo iz tog baby, iz te baby opreme, da bi prosto mogli veći profit, veće tržište da pokrijemo. I onda smo na Facebook stranici našoj, koja je tada imala par hiljada pratilaca, znači nikada, mi smo najviše imali, ja mislim, 17 hiljada pratilaca na Facebooku,
Mi smo prosto pitali ljude koje nove proizvode bi želeli da vidite, koje nove proizvode želite da vam napravimo, znači. I tu smo dobili pregršt odgovora. Neki od njih su bili nemogući za nas, jer nismo imali opremu, mašine i ostalo, a naš materijal, da kažem, nije bio adekvatan za to. Drugi su bili prepametni, prekorisni i mi smo zapravo neke od njih realizovali. Mm-hmm. Mi smo, oni koji su se ponavljali i oni koji su za nas bili, da kažem, mogući da se naprave, mi smo od tog momenta krenuli da pravimo navlake za dečje sedišta, jastučnice, ženske uloške, perive. Znači, raširili smo svoj dijapazon na nekih 25-30 proizvoda i time smo naše zadovoljne mušterije omogućili smo im da kupe još neke naše nove proizvode ili da nas preporuče dalje. Ono što je sada da je bilo interesantno jeste što su ljudi jako rado, čak i kada nisu koristili naše proizvode, širili informaciju o nama. Meni je bilo slatko, imala sam puno prilike da pričam. Izvini, ja sam se setio ideje za kondome. Kad je bila ideja. Da, bilo je raznih ideja, neki smo realizali, neki nismo. Ali puno puta, desilo mi se priča, ne znam, sa studentima i tako nešto, i onda čak i sa srednjoškolcima, išla sam na neka razna promo predavanja, i da oni posle toga dođu i kažu, jao, kao ja jednog dana kada budem imao bebu, kao ja ću koristim vaše pelene. I meni je to bilo preslatko. Ja sam bila u fazonu, znaš, kao nebitno je, poenta je, proširi vest sada. Znači, poenta kada se radi o nekoj inovaciji, kad se radi o tako nekom novom proizvodu, point je da vest prođe. Znači, ne moraju svi da budu vaši kupci, ali neka makar prenesu informaciju. I ja sam uvijek tako pristupala svemu. A danas, to što kažeš, čime se danas bavim, i to jeste u neku ruku kao jednokratna stvar, mada i nije. Ja recimo prevashodno danas, znači, imam svoj online mentorski program koji traje 9 mjeseci, jednom godišnje se od marta do novembra dešava. S tim da ja svim onima koji su prošli moj program omogućavam da ga prođu ponovo sljedeće godine. Tako da se oni vraćaju i ljudi sa kojima sam radila pre 3-4 godine, osim toga što preporučuju svojim prijateljima i poznanicima, ponovo se vrate da prođu neke teme, jer prosto, zavisno od toga u kojoj razvojnoj fazi se nalaze, ne mogu odjedan put da primene i da pokupe sve što im treba, tako da im znači da u različitim razvojnim fazama mogu da se vrati i da opet imaju taj vid podrške i rada sa mnom. I negde ja jako volim kada ispratim neke ideje i meni se baš dešavalo i sa Superstead da mi se neki ljudi jave sa istim ili sa nekim novim projektima da me pitaju. Meni je to uvek, da kažem, čisto onako ćef za dušu kada možeš da ispratiš neke ljude s kojima si se možda jednom sreo u životu i razmenio na neku temu i kada možeš da vidiš u što su ti projekti kasnije ili ti pojedinci izrasli. Da, tako da nekako ja volim da ostanem u kontaktu sa ljudima sa kojima sam radila i to ne mora uvek da bude ta čista matematika kao ja tebi proizvod, ti meni novac, nego upravo ta razmena, znači da vidimo kako možemo dalje da sarađujemo u tim nekim okvirima zavisnosti od toga šta radimo. I po meni je to onako pravi, ja se baš vezujem za ljude sa kojima radim i volim da ih ispratim i volim da ih međusobno povežem i nekako sad, pošto sam tu već toliko godina, 6-7 godina, ajde 10 ukupno u tom nekom preduzetničkom ekosistemu, sad zapravo upravo vidim taj potencijal resursa i poznanstava koji mi imamo. I kao što su meni neki ljudi otvorili neka vrata i pomogli mi sa nekim smernicama i kontaktima, ja stvarno osjećam kao svoj zalog da to uradim za nekog drugog. Znači, to je nešto što ti ne možeš da naplatiš, a niti treba. To je bukvalno neko prenošenje po principu ono paid forward. Znači, nešto što si primio, ne možeš da vratiš onome od koga si ga dobio, ali možeš nekom dalje da preneseš. I mislim da takav princip zapravo kreira to neko bolje okruženje. Tako da se ja potpuno vodim sa tim i uvijek se šalim kada me pitaju kao zašto u nekim mentorskim programima učestvujem pro bono. Ja sam u fazonu, znate kako, ja ne mogu sve sama, to sam naučila. Ja prosto ću danas da pomognem vama, a vi ćete onda sutra da pomognete moje deci. Jer ja ne mogu taj direktan transfer da napravim u odnosu na moje decu i na to kakav ja život, kakav svet želim njima, da kažem, da ostavim, ali možda mogu između da podržim tako da oni budu podrška onima koji dolaze iza nas. I tako da meni je to onako negde zvezda vodilja za sve što radim i kada donosim neke odluke čega želim da budem deo, gde želim da učestvujem, gde želim svoje vreme da uložim pre svega, to je onda, znači, šta je to što može da ima veći uticaj, znači na više ljudi, da što dalje ta poruka ode. Jel postoji neki od programa, odnosno ne programa, nego
ti si promenila živote mnogo ljudi i oni svedoče o tome često i ja sam gledao i čak i klipove ljudi koji su snimali kada su pričali koliko su tvoja predavanja promenila njihov život, ali postojalo nekad trenutak da je neki od polaznika tvojih programa ili neki od ljudi kojima si ti pomagala koji je promenio tebe? Svako pomalo, ali baš ne, da. Mislio sam na, na baš neku upečatljivu onako priču pa, da se rado vratiš. Ja inače volim da kažem da je mentorski odnos dvosmerna ulica i mislim da se tu onako ti i ja imamo da kažem dosta iskustva i zajedno smo bili u programima. Koliko zapravo drugi ljudi i ti neki razgovori i koliko i negde odluka moja da napustim daj koja nimalo nije bila laka jeste bila iz tog motiva da ću upravo kroz rad sa drugima moći mnogo veći uticaj da ostvarim nego samo razvijajući svoj biznis. Tako da jedan od primjera koji ja uvek navodim, ali sad ih imam i više, znači jeste Biljana Jovanović koja stoji iza brenda Fitaki, sa koje sam ja eto tako pro bono dobila poziv da radim u jednom mentorskom programu preko razlivališta pre 5-6 godina. I ja sam u tom momentu bila aktivna, znači uključena u daj, ona mi je bila prvi put osoba koja se pojavila sa konkretnim pitanjima, imala je sličan biznis mom, ja sam dosta toga mogla da ju prenesem zbog ciljne grupe, zbog tržišta i svega. I ja sam odlučila sa njom da se viđem jednom mesečno tokom godinu dana, da vidim kako to izgleda i šta ja tu stvarno njoj mogu da pomognem. Ono što je bilo značajno, Bilja je bila neko ko kada mu daš ono kao šta da uradi i neki domaći zadatak, ona to uradi 200%. Mm-hmm. I mene je to toliko vozilo da ona svaki put, znači to je bilo otprilike, ona dođe i pita me nešto za društvene mreže, ja sam u fazonu pa evo zaprati Istoka, zaprati Bildija, vidi malo tu da to, ona sledeći put dođe i kaže ja sam postavila Facebook pixel na svoj sajt. Pritom je ona žena umetnica koja nema pojma o programiranju, dizajniranju, ništa od toga. Kaže, čekaj, ja to nisam uradila, ja sam platila programera za to. Tako da, znaš, kada imaš tako nekog s druge strane, ti onda samo tebe budi da budeš bolji, da istražuješ, da više daš. I ona je zapravo meni donela ideju da ja mogu da napravim svoj mentorski program i da mogu da radim sa drugima, da imam šta da ponudim. Onda imam ljude koji su prošli sad kroz moj mentorski program zadnje 4 godine, evo koliko ga radim, koji imam recimo Jelenu Perić iz Minhena koja pokreće savjetovalište za mame kod nas, koja je toliko aktivna, inspirativna, znaš, koja onda mene, kada mi da neku temu na kojoj ona želi da radim, onda mene onako pogura da ja tu istražim, da smislim šta još može bolje. Tako da nekako ta moja uloga istraživača i učenika nikada ne prestaje, zato što sa druge strane imam ljude koji hoće, koji rade, koji mene inspirišu i pokreću i zato kažem ti, znaš, kao mogu svakog od njih da izdvojim, a mogu i kao sve onako grupno da gledam, jer ja sam imala tu situaciju da ljudi, znaš, imala sam dve mame, Mirno i Ano, one su došle sa idejom da prave neke prostirke, ništa o tekstilu nisu znale i preporučile će drugarica za moj mentorski program. Ja sam i godinu dana radile na tome da one na kraju su izašle sa fizičkim proizvodom i rekle su kao jao, pa mi nismo znali da će nam ovoliko vremena trebati. A ja ih gledam i mislim se, kad bi vi znali koliko smo mi ovo brzo uradile. Znači, mi smo za godinu dana pilotirali i došli do kao finalnog proizvoda, kao to je fenomenalno. Tako da sva ta putovanja sa njima su za mene stvarno neverovatna i beskreno inspirativna i jako kogod preduzetništvo bilo onako izazovno i na momentu usamljeničko i frustrantno i svaki put kad se spomene poreske ili knjigovođe, što kaže svima nama je preko glave svega, ali pre svega osjećam veliku zahvalnost za to što imam priliku da radim i svaki put se vraćam na to, znači to je neko moje polje odakle želim da radim, znači prosto sam zahvalna na prilici da radim sa takvim ljudima, da podržim tako neke ideje i da sa onim što sam ja prošla mogu da budem neki deo njihovog puta. Ajde sad mi reci jednu drugu stvar, koliko kod tebe na program dolaze ljudi ili na te programe, ne računajući Superste, jer tu sam koliko toliko upoznat, koliko kod tebe dolaze ljudi koji već imaju započete biznise pa su shvatili da im nešto škripi, a koliko dolaze ljudi koji nemaju pojma šta bi radili pa žele uopšte i da oblikuju ideju? Da, pa za sada ne mogu da kažem da li je pola-pola, ali recimo što se tiče mog online mentorstva. Nije bitno po brojevima, mislim, ali generalno kakve su priče? Jedni,
Da, dolaze jedni i drugi i ja negde moj program pozicioniram za one koji žele da razviju svoj biznis, znači koji su na samom početku, i za one koji već rade recimo godinu, dve, i sada im treba baš to neko postavljanje sistema i strukture kako bi to zaista od nekog hobija postao profitabilan biznis. Ono što mi je interesantno, imala sam nekoliko ljudi koji su ušli, nekoliko žena, pošto najviše radim sa ženama, koje su ušle sa nekom idejom hobija. Radile su neki handmade, znači neki ručni rad, i sada su to, imale su neki full time posao, ovo su radile sa strane i sada su to želele da pretvore u biznis. I onda su krenule da rade sa mnom i onda su vidjele šta preduzetništvo zapravo zahteva, koliko ipak, znači, zahteva da savladaš osnove marketinga, prodaje, financija, znači da prosto ima puno elemenata koji čine jedan biznis, da to nije samo ideja, ideja je neki temelj na kome ti ono kao kuću zidaš, i onda su došle do uvida da to ne žele. I njima je taj uvid bio jako vredan. Meni u početku, ja sam to doživljavala kao neuspeh, ali sam onda u razgovoru i u radu sa njima shvatila koliko je njima pomoglo što su sa mnom kroz par mjeseci došle do toga i oslobodile se pritiska da to mora da bude posao, već žele da ga zadrže u okvirima hobija koji neće opterećivati sa tim da to mora da donosi novac, da mora ovo, da mora ono, nego će njima ostati neko polje kreativnog rada i neki odušak u njihovom životu, i one su bile mnogo zahvalne na tom iskustvu. Sa druge strane, ima ljudi koji dođu kod mene i rade i u fazonu su, ovo je sve što treba da znam otprilike, kao sve je na jednom mestu i sve je, ja nekako imam prirodan talenat da onako postavim neku strukturu, to se tako pokazalo. I onda to je ono bibliotekarsko u tebi. Tako je. Bibliotekarski gen. Da, uvijek si žela da budeš bibliotekarka, onako da slažeš znanje po nekom redosledu, dobro. To je moj prirodni talenat i, kažem, po to ljudi dođu kod mene. I to je nešto što njih umiri, što im ja, znaš, onda zavisno od toga u kojoj si fazi razvoja, mi se fokusiramo na određene stvari, i onda čim im, naš mozak, čim ima tu neku strukturu, onda malo spusti taj pritisak i onda skapiramo, ok, ovo može, ovo, znaš, za ovo mogu nekoga da angažujem, ovo treba ja, i onda nekako rasteretimo da kao to sve moram ja, ne moraš. Tako da ima raznih, ali ono što ja negde sad shvatam, evo, posle 4 neke generacije, da bih možda trebala da odvojim i da imam jedan manji program koji tek razmišljaju, ono što ja kažem, flertuju sa idejom preduzetništva i nisu još sigurni šta je ta njihova ideja. Znači nisu još uvek našli i definisali šta je taj proizvod ili usluga koji žele da naprave. Tako da za njih to bude jedno više lično putovanje, preispitivanje, onako osvrtanje na to, ok, ko sam ja, šta znam, koje su moje veštine i znanja, da iz toga dođemo do nekog biznis modela, a za one koji već rade, zapravo da ostanemo i mentorski, koji onda onako iz mjeseca u mjesec zaista slažemo sve te neke bitne elemente. I to je nešto što baš razmišljam da li ove ili sljedeće godine onako da odvojim, jer ja sa svakim ko hoće da uđe u moj program i obavim neki inicijalni razgovor, prosto da vidim u kojoj su fazi i šta su spremni, jer ja uvek kažem, znači, nije bitno to šta znaš i dakle dolaziš, bitno je šta si spreman da uradiš. I kada držim danas radionice o biznis kanvasu ili, ne znam, ciljnoj grupi ili pitch prezentacijama, i uvek kažem, da vam kažem nešto, ja kad sam kretala, ja ovo ništa nisam znala, ali apsolutno ništa, i uspela sam. Ali sam uspela ne zato što sam prepametna ili zato što imam bogatog tatu ili mamu, nego zato što sam bila spremna da učim, da se cimam, da pitam ljude, da istražujem, da čitam. Znači, bila sam spremna da uradim ono što je potrebno da bih došla do toga. Ja sam puna edukacije prošla na putu razvoja biznisa, jer prosto ne možeš ti da razvijaš biznisa da ne radiš na sebi. Mm-hmm. Tako da ljudi koji su spremni da urade, i to je ono što mislim da negdje je iskustvo, i tu verujem da i ti možda se složiš, znači ti kada vidiš, recimo ja sam par puta bila u nekom žiriju za neke programe i ti vidiš fenomenalnu ideju, znači na papiru ona je super, ali ako osoba koja stoji iza te ideje nije sigurna i ne uliva poverenje da će zaista uraditi sve što je treba, nego je tu zbog ono nekog projekta, tebi je jasno da to nije to. S druge strane, kada imaš osobu za koju vidiš da će da pokida, a ideja ne mora da bude upeglana ono 100%, tebi je jasno da mi možemo da sednemo i da utegnemo tu ideju, znači da mi taj biznis model možemo da sredimo, ali je poenta šta stoji, znači ko stoji iza te ideje i ko je spreman da to iznese. Tako da zato je meni negde bitno da ljudi se zaista zakače za ideje do kojih je njima stalo, znači da ne jure trendove, da ne jure to što je sad popularno, kao sad ćemo svi budemo programeri zato što je to dobro plaćeno. Ne, nećemo, zato što mislim to nije lak posao, to nije kao sedim i klikćem jedinice i nule, to je mnogo više od toga. Tako da mislim da je to bitno da ljudi pojme, da zaista onda da bi bio spreman da uradi što treba,
da treba to da voliš. Znači da to mora da bude onako sa jednim višim vrednostima povezano. Bilo mi je važno da te pitam, zato što negde moj posao na tim programima je uglavnom bio da sasečem njihove ideje i da ono ih nateram da iskomuniciraju, zato što velika većina ljudi ima ideju u svojoj glavi i ne zna ni da prenese šta je ono što stvarno žele da urade, i onda sam ja nekako imao taj bad cop moment na većini tih programa, a znam da si ti mnogo, mnogo duže ostajala u kontaktu sa svim tim ljudima i zato mi je negde bilo važno. Da li postoje ljudi koji žele da dođu na tvoj program, a ti prosto vidiš da oni nisu za taj program? Da li ima ljudi koji dođu na program, krenu na program i onda uspeju i van tvojih očekivanja? Apsolutno, apsolutno. Ima jednih i drugih. Ima i onih koji se, pošto je moj program to jednom godišnje, ima i onih koji su u fazonu sledeće godine i onda im ja prosto kroz neke besplatne sadržaje koje ja plasiram, kroz neke webinari, neka predavanja koje držim, prate moj rad i onda se spremaju recimo za ovaj program. Ima apsolutno onih koji dođu pa promene ideju, pa stave pauzu, što kaže, na sve to, ili što ti kažeš prevaziđu sve, jer prosto ti ne možeš na osnovu jednog razgovora da prepoznaš šta je stvarno neki potencijal. A htela sam se nadovežem na to good cup, bad cup. Ja sam uvek nekako i znam i mislim da uvek je super da postoji jedna i druga strana, ali ja jesam uvek nekako imala taj majčinski pristup u tom mentorstvu, onako je sam fazona ajde, napravit ćemo nešto toga, ko bitno je taj vetar u leđa. S tim što sam vremenom shvatila da negde ipak nekada ljudima treba ne saseći ideju, ali treba ih ozbiljno preispitati. Znaš, jedno od pitanja koje ja često ljudima postavljam kada dođemo do toga, ne znam, do financija, do postavljanja cena, do tih nekih malo matematičkih stvari, znaš, onda dođemo do toga, ok, šta ja verujem da je za mene moguće, znači koliki je uspeh, koliki je biznis, znači koji je taj neki okvir koji ja želim da postavim, jer to je nešto na što mi ovde nažalost nismo naučeni. Nismo naučeni da postavljamo ciljeve, nismo naučeni da percipiramo vreme na određeni način, da planiramo, znači sve su to neke veštine koje smo po meni trebali da pokupimo možda u formalnom obrazovanju, u idealnom slučaju, ili ljudi recimo koji su trenirali neki sport malo profesionalnije, to onda imali su to iskustvo da se prosto, da treniraju, spremaju se za neki događaj i šta stvarno čini taj neki deo puta koji je potreban da se to pređe. Tako da ima tu puno veština koje nama nedostaju, ali je poenta, opet se vraćam na ono, kad je ideja dobra, ti ćeš savladati sve što treba. Znači, sad samo je poenta zašto se neko zakači za neku ideju, i tu često imaš ljude koji vide nešto na internetu, deluje im jako simpatično i sad i oni to hoće. Ne shvatajući da to što vidiš na internetu je 20 do 30% neke priče, postoji puno toga u backstage-u što ne vidiš, što zapravo pravi razliku. Znači, ako nisi spreman na to, ja uvek kažem, nije preduzetništvo da sediš sa laptopom ili limonadom u kafiću, ima puno toga više iza scene što treba da se uradi, onda taj put nije prosto za tebe. Dobro, dođe te kafić kasnije. Pa dođe i on, ali nije da kažem osnova. Recimo, kod mene dosta dolazi žena koja je iz nekog razloga iz bankarskog sektora ili iz tih nekih većih kompanija koje imaju porodicu, dvoje, troje dece, i shvataju da taj model više za njih nije održiv, da ne mogu da rade od 9 do 5, 6 i da žele nešto sa strane. I onda je njima jako veliki izazov da izađe iz tog sigurnog okruženja koje imaju i da uplove u nešto što im je potpuno nepoznato. Bez obzira koje znanje i veštine imaju, preduzetništvo zahteva jedan svoj set onako i samostalnosti i hrabrosti i svega, tako da ta tranzicija nimalo nije laka, i onda im znači da imaju nekoga koji je to već prošao da čuju. I ja nekako zato se trudim i da kroz rad sa drugima i kroz deljenje tih priča zapravo približim kao sve te neke naše iskustve i naše puteve i naše greške, da bi videli da je to sve ok. Da, ja sam imao tu situaciju sa bankarskim sektorom, da 2003. kad je bila ugašena Beobanka, agencija u kojoj sam radio nesrećno izbacila oglas za account menadžera, i onda je veliki broj žena prevelo to kao računovođa, da je account menadžer neko ko upravlja računima, i da su mislili da to možda računovođa, tako da je moj zadatak bio da budem kulturan i da lepo objasnim svim tim damama da zapošljamo accounta, a ne računovođa.
žene i biznis, sada si pomenula jedan interesantan motiv koji sam želeo da ti pitam. Jako je nepovoljna situacija da žena preduzetnica uopšte zasniva porodicu, da ostane u drugom stanju, naročito ukoliko su to mali biznisi koji su registrovani kao paušal i slično. Međutim, iz tvojih priča na drugim intervjuima i tvojih javnih nastupa, video sam nešto o čemu se relativno malo priča, a to je da je zapravo trudnoća, pored svih obaveza koje nosi sa sobom i vreme koje u tom trenutku žena ima, jako dobar prostor za rad na sebi i osmišljavanje nečeg novog. I mislim da se o tome jako malo priča i da to negde u samom startu je majčinstvo, promena života jedne žene, ali očigledno je za tebe to bio trenutak kada si potpuno promenila svoj život. Koliko imaš takvih slučajeva da si ih prepoznala još u svom radu? Pa mislim da zato takve žene i dolaze kod mene. Znači, meni je majčinstvo donelo preduzetništvo. Ja pre toga nikada nisam razmišljala uopšte o tako nekom modelu za sebe. I ja apsolutno potvrđujem da su majčinstvo, to jest roditeljstvo i preduzetništvo dva najbolja poligona za rad na sebi. Mislim da žene, upravo meni se recimo dosta dešava da žene koje imaju treće dete, imaju 2 godine porodiljskog, dođu da rade sa mnom baš zato što su u fazonu imam 2 godine da nešto napravim. Znači, imam 2 godine neke rezerve takozvane dok još uvek dobijaju neku sigurnu platu da razviju neku priču. I po tome to jeste dobar model. Kažem, Srbija ima puno glupih pravila i zakona, ali jedan od boljih zakona koji ima to je da žena može da ima godinu dana porodiljskog odsustva i da to otvara neki prostor. I mislim da, ja kad sam bila mala, moja mama je recimo radila od 7 do 2 i ona je, iako nas je sama podizala, i dalje bila u stanju da dođe kući u 2:30 i da provede popodne sa nama. Sa današnjim modelom, kada se radi do 5-6 i sa svim gužvama u saobraćaju i sa onim što je Beograd postao u međuvremenu, to uglavnom znači da većina majki svoju decu viđa 2 sata dnevno i za mnoge od nas to prosto nije prihvatljivo. I tog momenta mnogi od nas odustaju, da kažem, od nekih karijera i povlače se iz neke priče da bi napravile neki bolji model za sebe. I po meni je to prava stvar, jer tebi preduzetništvo, koliko god bilo izazovno, ipak daje tu neku fleksibilnost. Znači, ja sam sa Zarom, koja danas ima 12,5 godina, ja sam došla na ideju i razvijala dok sam bila na trudničkom, kada sam trebala da se vratim. Pritom sam također bila u situaciji da mi smanje platu tokom trudničkog i porodiljskog, jer sam to kao nešto dobijala na ruke, nešto na račun, i kao eto sad se ovo na ruke više ne isplaćuje kada zatrudniš. Bila sam u situaciji tih godinu dana, pokušavam da pilotiram taj biznis, da on još uvek nije bio u potpunosti. Znači, ja se sećam da je Zara prestala da nosi pelene sa 1,5 godina, mi smo otprilike tek tad napravili prvu pelenu, onda sam morala da pregovaram sa njom da se slika u njima za kampanju koja mi je trebala. A što nam je toliko trebalo da napravimo, jel tako, prvi proizvod, ali mi je omogućilo. Ja sam tada još honorarno radila kao dizajner, povremeno neke, bojila sam ilustracije za dečje knjige, i to su neki honorari koji su meni dolazili, koje sam ja zapravo ulagala u razvoj biznisa i na neki način su mi davali neku rezervu finansijsku. Ali ono što je meni bilo bitno, ja sam prosto kad sam shvatila da imam bebu od 1 godinu dana i da sada treba da dam u vrtić i da treba da plaćam taj vrtić i da treba da plaćam gorivo, da idem svaki dan na posao i da nešto jedem dok sam na poslu, i to da ću da je vidim od 6 do 8 svako veče, meni je to bilo neprihvatljivo. Ali i dalje nisam bila spremna u potpunosti da se odreknem karijere. Znači, nekako sam uvek za sebe zamišljala da želim da imam i porodicu i posao. Tada nisam videla svoj posao, ali da radim negde, jel tako? I onda je preduzetništvo po meni tu pravi miks. I nije lako, i dosta mama mene pita, pa kako si to? Point je da shvatiš šta u datom trenutku možeš, šta je tvoj maksimum. Ako je to sat vremena dnevno, onda gledaš šta je najpametnije što možeš da uradiš sa tih sat vremena koliko imaš, i da budeš onako prilično tolerantan prema stvarima, jer roditeljstvo ne može da se ukalupi. Znači, prosto stvari se dešavaju, stvari se menjaju, i ti treba tu apsolutno razviješ onu svoju fleksibilnost na svakodnevnom nivou, ti se prilagođavaš, ali imaš tu slobodu da kada ti je dete bolesno, da ne moraš ono sa knedlom u grlu da zoveš šefa i da ga pitaš da li možda dobiješ slobodan dan, nego prosto pogledaš svoj kalendar, ako treba otkažeš neke sastanke, izvineš se nekim ljudima i posvetiš se
svojoj porodici i svoji deci. Tako da za mene danas balans, kada pričamo o tome kao toj izumrloj kategoriji, predstavlja u stvari mogućnost da budem tamo gde sam potrebnija. Danas moja deca velika, inače Zvezdan se rodio 3 godine kasnije kad smo mi podigli kredit kod Erste banke, što je bila avantura drugih dimenzije, pa se nastavila dalje. Oni su danas veliki, oni mogu da razumeju kada imam Zoom sastanak da ne ulazi ili da mi pišu poruke ako nešto treba da me pitaju. Mogu sa njima normalno da iskomuniciram, ali isto tako mogu za sebe priuštim da 4 dana isključim svoj telefon, da isključim, da ne odgovaram na mailove, da svoj posao tako organizujem da sa njima mogu da otputujem, da provedem vreme sa njima, i iako to nije neki idealan scenario svakodnevni, i dalje ta fleksibilnost i sva sloboda koju ja imam zadnjih 10 godina je meni nešto što je jako vredno i što, da kažem, zbog čega mislim da se vredi potruditi da svako nađe eto taj neki model za sebe šta može da radi. Da li će biti freelance, da li će biti preduzetnik, znači šta su to neke opcije, i mislim da je to neki model novog poslovanja kako me treba da idemo, da izađemo iz tog okvira od 9 do 5, jer to nije model koji podržava porodicu ni na koji način. Bez obzira da li pričamo mami o tati, znači to prosto nije model koji podržava, čak i kada su partneri samo bez dece. Znači ja i Srđan smo živjeli zajedno 2 godine pre nego što smo dobili decu, mi smo se viđali to 2 sata svako večer na nekoj večeri, da kažem, i onda bi opet svako seo za svoj računar i nastavio da radi. Tako da u cilju nekog života kakav želimo da živimo, mislim da je jako bitno da osvestimo kakve izbore pravimo. Da. I bolja stvar kad organizuješ svoje vreme, da možeš da organizuješ tako i da ne izgubiš previše vremena u saobraćaju. Meni je to bilo negde najgori trenutak. Reci mi, iz jednog biznisa koji se ticao proizvodnje i realnog upipljivog proizvoda, prešla si u digitalni biznis koji se svodi na uslugu i potpuno novu, bez obzira što prenosiš znanja iz tog biznisa, biznis je potpuno drugačiji, sam biznis. Koliko si novih stvari naučila u razvoju novog biznisa, a koliko si starih stvari mogla da preneseš u novi biznis? Pa proizvodnja je specifična jer zahteva jedan sijaset dnevnih aktivnosti. Znači prosto morate da pratite neke cikluse i posebno ako to uključuje rad drugih ljudi, ako nešto to kao delegirate. Tako da s te strane jeste drugačije, ali ti neki osnovni stubovi biznisa su isti. Znači point je da ti shvataš šta je tvoj proizvod, da shvataš ono kao da imaš ideju, ok, ovo su marketing i prodaj, ovo mi je bitno da stvari funkcionišu, bitni su mi ljudi koji su tu, kako oni koji rade za mene, tako oni s druge strane stola koji su kupci, i bitne su mi, znači, te neke financije koje treba da pratim. Tako da meni je bilo interesantno da sada iz proizvodnog na neki način pređem u uslužni biznis, mada i dalje imam ideje o nekim proizvodima koji želim da napravim. Dizajner u meni nikada ne spava i nadam se da će dobiti svoj prostor da materializuje neke stvari. Ali se danas meni nekako to sve preliva. Dosta se promenilo toga u smislu komunikacije preko društvenih mreža. Znači dosta se sve to digitalizovalo, ali principi biznisa kao takvog su ostali isti, o čemu svedoči da danas svi neki mentori, edukatori, da kažem na svetskom nivou, citiraju ljude koji su te stvari pričali pre 60-70 godina. Znači, čitamo, to jest pratimo postulate koje su za sobom postavili Jim Rohn, Zig Ziglar, Brian Tracy, koji su uvijek. Znači, to su neke stvari o kojima su oni pričali kada je, ne znam, mrežni marketing funkcionisao, koji apsolutno i dan danas stoje, a to je to, briga o svojim kupcima, dobar proizvod pre svega, dobra usluga, znači to su neki ono kao temelji svega, i onda se to malo primenjuje, malo kao nijanse postoje u zavisnosti toga šta je pravi biznis model. Tako da nekako meni je puno značilo iskustvo ja ne samo to šta prenosim drugima, nego prosto da sada neke stvari radim brže, da neke odluke donosim brže, da budem prosto odlučnija, jer mi je jasno da od toga direktno zavisi moj napredak. Znači od toga koliko brzo sam u stanju da, znači koliko dobro odredim fokus, šta je najbitnije čime se bavim i koliko brzo to procesuiram, toliko ću brzo vidjeti rezultate svoga rada. Mislim da sam u periodu da su mi za neke stvari bukvalno trebale godine,
ali isto tako danas shvatam da je to bilo pitanje mog ličnog razvoja. Znači, koliko sam ja morala da porastem, jer sam ja u nekom momentu bila u fazonu pa kao možda dobro da nisam imala to kao dvoje male deca dok sam razvijela biznis, možda bi se neke stvari više, ono, brže dešavale, ali onda shvatam da im ja ne bi bila dorasla, da prosto bi, ovaj, da bi mene preplavila i da je sve raslo u nekom ritmu koji je meni bio, koji sam ja mogla da ispratim, znači koji sam ja mogla onako da, da sebe, jer ja uvek kažem to je, naš, to je jedan ram koji mi na sebe postavimo i taj ram je kao sad toliki, ja kažem ok, ja sad ne znam, mogu da zarađujem toliko, ne znam, 1000 eura godišnje i to sad stoji. Onda ako ja poželim da izađem van tog rama, onda ja moram da uradim nešto, moram da treniram malo, ono, da sebe razapnem, da se, ovaj, da se rastegnem van toga da bih pomerila te svoje granice koje sam odredila, a za to je potrebno vreme. Znači, to nije lako i čak i kada želimo promenu, ta promena uopšte nije lagana. Znači, mi pričamo o tome, mi stremimo ka tome, ali sam proces te transformacije uopšte nije tako divan i prijatan kao što bi mi voleli. Često si pominjala knjigu Atomske navike, da ti je pomogla da neke nove stvari uvedeš u svoj život i da kreneš u svoju promenu kroz neke male sjajne stvari. Koje su prve stvari koje si, ovaj, kada si krenula u implementaciju toga, koje su prve stvari koje si promenila kod sebe? Pa da, James Clear, ja inače jako volim da preporučujem knjige i to je ovo što moj u programu sa fazonom vrata, jedna biblioteka nam treba kad krenemo s tobom da radimo, jer ja za svaku temu imam po nekoliko knjiga, ali ja volim knjige zato što mislim da su prečice, znaš, mislim da tuđe iskustva, tuđe priče, ja volim da čitam biografiju, volim da čitam te ove praktične edukativne knjige, mislim da one prosto ti pomažu da neke stvari brže uvidiš i da ih primeniš. E tako, James Clear apsolutno podržava tu priču 1% dnevno, znači ono kao što je Kaizen metoda, ono u smislu da ne pretovarimo sebe sad kao sad ja hoću da krenem da vežbam i sad moram da vežbam sat i po vremena svaki dan. Znači to možda za mene nije održivo. I recimo ja sam jedna od stvari koje sam radila baš je bilo vežbanje, ja sam ja tokom korone razne stvari pokušavala i sve se svodilo na neki kućni trening i onda sam kao ajde 15 minuta ovo pa ajde, dok nisam našla šta je stvarno za mene ostvarljivo, zato što u jednom momentu sam shvatila da ako odlazim negde da vežbam, da je to 2,5 sata mog vremena i da je to meni sa ovakvom postavkom života neprihvatljivo, da moram da nađem nešto što je tu kod mene kući, što je meni strava i što ja jako brzo mogu da implementiram. I onda sam instalirala gomilu aplikacija sa kojima sam vežbala, sam menjala stvari i tako testirala i dala sebi prostora da nađem šta mi odgovara. I na kraju sam, sad kad je malo, što kaže, situacija popustila, sad sam došla do toga, pošto je lepo vreme ponovo, da idem da vozim rolere na Adi, što je moja velika ljubav i sada kao ludak ponedjeljkom i petkom rano ujutru se spakujem i odem sa onim dostavljačima na Adi. Kad oni isporučuju piće, ja vrtim 2-3 kruga i to mi bude super. Tako da ono što James Clear u Atomskim navikama priča i što je meni recimo bilo jako važno jeste to pitanje našeg identiteta. Koliko kada radimo na nekoj promjeni koja nam je važna na privatnom ili na poslovnom planu, koliko je važno da se preispitamo šta je taj neki identitet koji mi, znači šta je ta neka slika o sebi koju mi imamo, kako mi sebe doživljavamo i dogod to ne promenimo, znači ta neka uverenja i priču koju sami sebi pričamo, da sve ono ispod toga što ćemo raditi, što je naše ponašanje, neke naše sposobnosti i neke naše dnevne rituali, neće imati mnogo efekta ako mi ne promenimo ove više nivoe našeg bića. Znači tek kada poradimo zaista na tome šta je za nas moguće, šta je neki napredak i šta je neki naš novi identitet koji želimo da izgradimo, tek onda će te nove navike moći da se prime i da ostanu i neće biti tako usiljene, nego ćemo shvatiti da, ne znam, ja sad ako želim da krenem da vežbam svaki dan, da to ne bude nešto što ću da ograničim, nego da prosto gledam kako to od danas može da postane deo moje dnevne rutine za navijek. Znači šta je to nešto što ću moći da implementiram da mi ne bude opterećenje, već upravo suprotno, da funkcioniš i da mi donosi benefit koji trebam. Tako da ja volim njegovu knjigu jer je dosta praktična i puna istraživanja koje to onako potvrđuju, ali pre svega kaže da to treba da bude nešto što je jednostavno, nešto što mi možemo da primenimo i nešto što nam je lako dostupno i što mi možemo da poverujemo da je moguće za nas. A šta najčešće koristiš od NLP treninga koje si prošla? Pa NLP je onako široko polje. Koliko je promenio NLP tvoj život? Pa to je bila jedna od onih priča, to Tony Robbins kaže, ovaj, prodajte im ono što misle da im treba, onda im isporučite šta im stvarno treba. Znači ja sam otišla na NLP sa idejom kako ću da unapredim komunikaciju u prodaju u Daj Daj,
a rezultat NLP-a i moje edukacije 2,5 godine je ovo što ja danas živim. Znači ja sam negde, pošto NLP edukacija, sam završila kompletnu edukaciju za NLP trenera, ona se sastoji iz neka 3 dela. Ja sam između prvog i drugog dela edukacije, znači između practitioner i master edukacije, skontala da tu meni nešto teško ide sa tim postavljanjem ciljeva. Inače, NLP se kao nauka bavi izučavanjem uspješnih ljudi, šta je to što oni rade i kako to može da se nauči. Eto, kao ukratko rečeno, znači prosto koje su to neke strategije, vežbe, iskustva, praktične vežbe koje mi možemo da prođemo da svoj pogled na svet proširimo i na osnovu toga za sebe pre svega stvorimo neko bolje okruženje i život. I ja sam tako, te moje početne ideje da ja malo bolje komuniciram i prodajem, zapravo došla do toga da ja postavljam neke društveno prihvatljive ciljeve koji mene uopšte ne lože, ne voze me. Postavljam ciljeve koji se od mene očekuju, kao da posao bude ovo, da ja ovo, da... Ali prosto nedostaje ta neka iskra koju ti kad postaviš neki cilj, onako što kaže da te lože, u isto vrijeme te plaši, tebi je jasno da je to iskustvo iz koga ćeš da porastiš. E, ja to ovdje nekako nisam mogla da prođem. I onda sam u radu jedan na jedan, imala sam nekoliko coaching sesija sa coachem sa NLP instituta, zapravo sebi prvi put dopustila ideju da je za mene nešto više moguće. To jest, samo sam postavila pitanje sebi šta bi bilo, kako bi moj život mogao da izgleda kada bi nešto više od toga što je sada, znači od toga da ja imam kao svoj biznis neki i da imam okej porodicu, šta bi bilo neka verzija još boljeg života. I tu sam zapravo otvorila opciju sebi i pustila svoj um da luta i da razmišlja šta bi to moglo da bude. I ono što je bilo sreće, što sam ja tad već imala iskustvo učestvovanja u mentorskom programu, i to moram da kažem da super ste program u kom smo ti i ja bili mentori, to je bio moj prvi zvaničan mentorski program. I kada su me zvali, ja sam prvo isto kao za onaj TEDx bila u fazonu, pa ko sam ja, pa šta, pa kako, onda mi je Vasi iz Erste banke rekla, ali nama treba neko sa terena, znaš, ja sam odmah bila u fazonu, pa da, ali ja nisam završila školu za to, ja nemam fakultet, ja ne znam ovo, ja ne znam, znači ja sam sve, šta nemam. Ona je rekla, ne, ali nama treba neko ko je praktično prošao taj put, i onda sam je rekla, dobro, i bila baš onako počastvovana da se nađem u toj ekipi. I onda kad mi ona još, i onda je na momentu nekom tražila kao podatke, ono kao ime, prezime, adresa, ono je su rekla, dobro, ko zna zašto i to treba, kao možda i treba za neku tamo administraciju, da bih onda na kraju skontala da ću ja dobiti honorar za to. Meni je to toliko neverovatno bilo da sam ja bila u fazonu, da li je moguće da će meni neko nešto za ovo da plati. Uopšte nije bilo pitanje koliko je to para, meni je to bilo nezamislivo, zato što je meni to iskustvo bilo toliko vredno da bih ja apsolutno platila da budem deo te priče tada na Fruškoj gori, prve godine, 2015. mislim da je bila. I to iskustvo je meni zapravo pomoglo, i ja danas često pričam sa Andrejom Brbrglić, čija je ideja zapravo bila da mene pozovu na polju preduzetništva, koliko to znači kada imaš nekoga ko u tebi vidi više nego što ti vidiš sam. I ko na pravi način ume da te povede tim putem, a ne da ti direktno kaže slušaj, ti treba to i to, nego samo da ti otvori i da ti kaže ono fazonu, znači da ti pokaže putokaz, da ti da, kaže vidi šta sve može, pa ćeš ti na osnovu toga naći neki svoj put. Tako da je meni zaista to iskustvo u korelaciji sa edukacijom donelo ideju da ja mogu nešto više. I ja sam svoju master edukaciju zapravo radila upravo sa tom i temom da probijam svoje ciljeve, da probijam svoje granice i da vidim šta sve tu može. I moja tema trenerskog je bila edukacija za žene preduzetnice. Ja sam izašla kao da predstavim svoj rad na silnim nekim modulima koje smo imali. Ja sam tu predstavila poludnevnu radionicu za žene preduzetnice, da sam se bavila tako malo ciljevima, malo biznis modelom, malo svim tim nekim kao temama. A onda mi je Slavica Skvar dala jedan kratak feedback, dala mi je jednu rečenicu, i to jako cenim, zato što je ta opet rečenica otvorila neko novo polje u mom životu. Znači nije ponudila da mi reši moj problem, nego mi je samo otvorila novo polje. Ona je rekla, slušaj, ja mislim na osnovu onoga što ti znaš i šta si prošla, ja mislim da ti možeš više. I tu me je ostavila. I ja sam otišla kući i bila u fazonu, aha, šta bi to više moglo da bude? I pustila opet svoj um tako da lute, i to je, mislim, predivno iskustvo kada dozvolimo sebi. I odatle je zapravo rođena ideja za moj mentorski program, koji je prvo trajao 6 meseci, pa sam onda prošla 2 grupe uživo u saradnji sa ICT Hubom po tih 6 meseci. Oba puta smo probili tih 6 meseci. Ja sam rekla, ovih 6 meseci nije dovoljno, moramo duže. Onda smo prešli na 9 meseci i tako je cijela ta priča zaživela. Tako da NLP je meni doneo onako zaista
to zvuči kao onako isprana neka fraza kao život pre i život posle, ali mi doneo jedan novi život gdje sam ja se poravnala sa nekim svojim vrednostima, šta je meni u životu važno. Doneo mi je hrabrost da odlučim da izađem iz biznisa koji sam osnovala, pokrenula i gradila 7 godina, što je za mene bilo jako teško emotivno putovanje, da izađem iz tog identiteta i da shvatim ko sam ja kada izađem odatle, jer sam ja se preispitavala na nivou, ali mene svi znaju kao Sonju Daj Daj, mene ljudi tako imaju u telefonu i dan danas memorisanu, moj nickname na Instagramu je tada bio Sonja Daj Daj. Sećam se kad sam otvorila Facebook, ti si mi baš rekao, ja sam otvorila profil i stranicu i oba su se zvali Daj Daj Pelena. Ja nisam htjela da svoje ime nigde izbacim i ti si rekao ne može tako. Ne može tako, stranica može se zove Daj Daj Pelena, ti moraš da imaš svoj profil. Ja sam ja bila isto Sonja Daj Daj jako dugo. Znači, čak da kažem, taj identitet biznisa je bio jači od mog prezimena, od mog ličnog identiteta i onda je taj moment izlaska i to je ono što je dosta danas vidimo u radu sa drugima, koliko se identifikujemo sa time što radimo, a mi smo zapravo mnogo više od toga. I ja sam imala to iskustvo da sam izašla tako ne znajući šta ću sada radim i da sam na par mailova poslala obaveštenje šta se dešava i da su svi ti neki ljudi koji su sa mnom sarađivali tokom razvoja Daj Daj sada nastavili sa mnom da sarađuju kao Sonja Dakić i onda su bile krenule su neki treninzi, neke radionice, neki programi i to je razlog zašto ja danas nemam drugu firmu u smislu ona se zove Živi, radi, voli, što jeste neka moja lična mantra, ali pre svega moj danas identitet jeste Sonja Dakić, Živi, radi, voli. Znači da je to nešto što je onako identitet sa kojim danas živim i zaista radim u skladu. Ja sam to uvijek govorio da je poslovna mreža, svi doživljavaju mrežu kad kažeš poslovna mreža kao ona neka paukova mreža ili digitalna mreža gdje su sve neki čvorovi. Zapravo poslovna mreža je ona mreža koja je u cirkusu kada padneš da te uhvati i da ne tresneš u zemlju. Tako da ja sam to uvijek govorio ljudima kada gledaju na poslovnu mrežu da je ta mreža u stvari bezbedonosna mreža. Što ti je jača mreža i veća, to će bolje da te uhvati kad kreneš da padaš i da ti pomogne da se podigneš nazad. Sad smo čuli sve ove stvari koje su te gurnule napred, ali koji je najbolji kompliment koji si dobila? Ima ih puno. Nikad pa nisam razmišljala o tome, da. Nismo mi žene nešto sa komplimentima, to još moramo da vežbamo, ali... Komplimenti su druga stvar koja je problematična u životu, primiti komplimenti, onako, znaš, kada zadovoljan si onim što radiš, a uvijek ti blago neprijatno kada dobijaš neke komplimente, to je neka druga komponenta onog nekog imposter sindroma, kao ma dajte prava. Pa meni je da i dalje možda neupečatljiviji taj iz Beča kada mi je žena rekla da je u redu da budem ponosna, jer nekako ja sam uvek imala... Ali to je više savjet, zato sam pa, to i izdvojio mene, i nju i Slavicu sam izdvojio kao neka vrsta, to su u stvari savjeti koji te gurnu napred i kao ćuti i plivaj. Ali baš kompliment može pa, iz vremena daj-daja, može iz vremena mentorstva. Meni je puno ljudi i ja nekako uvek tu jesam onako malo preispituješ se kao da li to hrani tvoj ego ili tvoju dušu. Oba. Puno ljudi je meni reklo da, da to nešto što su čuli ili što su pročitali, što su porazgovarali sa mnom im je pomoglo i poguralo ih i mnogo im značilo. I ja sam se uvek preispitivala, znaš, i kada dobijem poziv za neku konferenciju, za neki program, iz kog polja odgovaram? Da li odgovaram iz polja da to nahrani moj ego ili da nahrani moju dušu i neku viziju koju ja imam? I trudila sam se da uvek bude ovo drugo. I mislim da nekako, ja sam odrastala sa osjećajem da sam, kako bih rekla, bezbedna, da sam sačuvana, ne da sam posebna, nego nekako odrastala sam u jednom bezbednom okruženju pored majke koja je zaista zmaj dan danas i mislim da iz tog mog, znači ja sam odrastala bez ikakve zabrane, bez ikakvog ograničenja, ogromno je poverenje koje je ona imala u nas troje i iz tog poverenja zapravo nas je učinila izuzetno odgovornim ljudima danas. I mislim da odatle iz tog izvora što sam ja negde tek posljednjih godina počela da povezujem, dolazi moja potreba da to budem za nekog drugog ko to nema u svom bliskom okruženju.
jako je puno ljudi koji su drugačiji i odbačeni, osuđivani, ne znam šta, od svoje okoline, i kada nemaš tu prvu, znaš taj prvi zid, tu prvu liniju podrške, jako je veliki izazov da izađeš negde. Tako da, recimo, evo sad se setila, srela sam skoro druga iz osnovne škole. Ja sam uvek, često sam dobijala, često su mi ljudi opisivali kao ozbiljno, kao povučeno. Ja sam u suštini introvert, izuzetan, koji voli da sedi negde u ćošku, da ćuti i ne voli pretarano da bude pažnja na njemu, što je uvek ljudima interesantno kad te vide na tako nekom događaju, ali ljudi ne kapiraju da ti kad si na bini, ti si sam. To nije frka, znači zato introverti mogu da budu izuzetno dobri govornici. Međutim, Darko Nikolić, moj drugi iz osnovne škole, inače novinar u sportskoj redakciji Blica, me sreo sa mojim ćerkicom pre 2 godine na bulevaru u kraju i on je rekao, kaže, znaš, tvoja mama je uvek bila najnasmejanija devojčica u odeljenju. Ja sam ga pogledala i rekao, stvarno? I on kao, da, ti si uvek bila najveselija. I ja recimo uopšte nemam tako sećanje i percepciju sebi iz osnovne škole i svih tih ludih godina koje smo proživljavali, ali nekako ta slika koju drugi imaju o nama, koju možda ne osvestimo ili nikada ne čujemo, mnogo više govori nego ta priča koju sami sebi pričamo. Znači, mi smo u stanju da sebi kažemo, da pomislimo stvari koje nikada nikom drugom ne bi rekli jer bi ih smatrali uvredom i nekom teškom kritikom, a prema sebi uvijemo da budemo jako oštri. Tako da, mislim da je značajno sa ljudima popričati, ono, sesti i reći, ok, zašto ti voliš, znaš, da radiš sa mnom? Zašto to, i to je recimo jedna od vežbe koju ja sa mojima radim u programu, znaš, zašto voliš da pričaš, zašto se meni javiš kad ti nešto treba? I odatle zapravo dobijemo mnogo jasniju sliku kako nas ljudi percipiraju i šta mi negde njima značimo i šta dobiju kroz neki odnos koji sa njima imamo. Tako da, baš sam ti dala širok odgovor na ovo. Jesi, zato što ja volim kada radim na neke teme da pričam sa ljudima. Ja imam širok krug ljudi sa kojima volim da filozofiram o raznim temama. I onda kada mi treba nešto novo, neki novi materijal za neko predavanje, često pitam te ljude šta je ono što sam ti rekao u svim svojim logoreičnim napadima, šta je ono što sam ti rekao da je ostavilo pečat na tebe, da je ostavilo neki utisak, i onda ti kažu neke stvari koje ti nikad ne bi pomislio da ih iskoristiš, ali u stvari je negde mnogo važno, i kada treba neko da ti da neku i preporuku ili neki kompliment i slično, u stvari te neke stvari ti uopšte nemaš predstavu šta je ono što si ti možda rekao, a da je ostavilo veliki uticaj na druge ljude. Da, sad sam se setila, izvini što sada upadam kao da se nadomestim. Jednom prilikom sam isto... Ovo je naše vreme. Pa dobro, ali kao da još nešto kažem na sve ono što sam rekla, znači kao sam jako opširna kao što se vidi. Ali jednom prilikom sam isto u okviru jednog programa, sedeli smo nešto kao pravili smo rezime i sedele Zoe Kukić. Sa mnom i sad nas dve se znamo tako godinama. I onda iz čistog mira ona rekla kao, znaš zašto je, pošto ona mene preporučivala za neke zaista velike projekte, ja sam mnogo bila zahvalna na tome jer nas dve nikada nismo direktno sarađivale, više to bila, da kažem, neka onako percepcija kako jedna drugu vidimo i poštujemo ovaj rad. I ona je rekla, znaš zašto ja tebe kao volim i šta mi se kao jako kod tebe dopada? Ja sam bila, ne, ajde reci mi baš. Kaže, zato što si pristupačna. I to je to što ti kažeš. Ja sam tad prvi put razmislila zapravo o tome kako mene možda drugi percipiraju i zašto biraju mene možda u odnosu na neke druge ljude. I to mi se jako dopalo i to je negde što ja se trudim, zašto moje društvene mreže izgledaju kao što izgledaju, zašto način na koji ja pišem, ne znam, i svoj newsletter i svoje blog postove su malo drugačiji, zato što ja volim da imam taj ono pravo u srce, što kaže, narativ, ne volim da mnogo okolišem, volim da to bude jednostavno, praktično i da gađa tamo gde treba. I to je recimo jedna od stvari koja je meni onako baš bila značajna, da kao kako me to drugi vide. Jer baš što si ti rekao, često toga uopšte nismo svesni, mi imamo jednu percepciju i neku jednu agendu, kao ajde možda sa čim nastupamo, a ono sa čim ljudi odu možda bude potpuno, potpuno nešto drugo. Eto, plano, da napraviš trening za pristupačnost. Da. ne znam što bih pričala. Pa pitaš Zoju, mislim. Pitaš Zoju kao, ok, objasni mi kao 3 stavke koje su važne u pristupačnosti. Kad smo već kod Zoje, sad zamislimo da je tvoj biznis u rangu svih ovih startupa i da prodaš svoj biznis za velike pare i otvaraš fondaciju sa tim biznisom. Čime bi se bavila tvoja fondacija?
Ja bih podržavala druge ideje, tu nema reči. Znači, to samo bi tražila drugi ludaki kao što smo mi i radila sa njima i pomogla da neke super ideje. Zato što meni je, puno je programa. Evo, sad ću ti dati jedan primjer. Skoro su me zvali, u januaru su me zvali Strak fondacije u okviru njihovog konkursa Zelene ideje. Imaju kao sad neki regionalni projekat Balkan Green Academy kao za neko mentorstvo. I ona mene pita, jel možeš kao u martu da imaš 2x5 sastanaka sa 2 biznisa? I ja razmišljam, jao, meni tad kreće kampanja za moj program, pa možda bi stvarno, znaš, možda bi stvarno ovdje trebala da kažem ne, da postavim granicu, da se fokusiram na ono što je meni bitno. Eto, možda, jer meni je to jedan od izazova velikih da kažem ne tako raznim projektima. I ja kao sve nešto sad hoću da vežbam, kao ajde to postavljanje granice i sve kao gledam kako da na fin način se zahvalim, a da eto možda preporučim nekog drugog. I u nekom momentu meni Ivana iz Trak fondacije pošalje 2 biznisa sa kojima je htjela da radim. Jedna od njih je Danica koja stoji iz Asocijacije zelenih krovova iz Novog Sada. Drugi biznis je Pruži korak aplikacije iza koje stoje Tamara iz Nurdora i Bogdan iz široko poznat. I ja onog momenta kad sam pročitala dve ideje, ja sam bila u fazonu pip, piši me, rekao. Či ne vredi. Hoću, sign me up, da. Pa bukvalno, znači nebitan je honorar, nebitno je vreme, uklopit ću se, razumije, znači što je snaga tih ideja toliko dobra i toliko velika da je meni čast ako sa onim što znam ja njih mogu da poguram. I evo oni će, u momentu kada izađe zapravo ovaj podcast, mi ćemo znati da li su prošli su u finale oba projekta, u utorak imaju predstavljanje pred žirijem i znaćemo da li su dalje prošli, ali ja sam sa njima, toliko sam zahvalna da kažem bila na tom radu i toliko su meni bili inspirativni, znaš, da prosto, ne znam šta bih rekla, ali prosto te ideje voze i kada bih imala eto neku svoju fondaciju, onda bi to bilo upravo tako da podržim neke takve ideje na razne načine, da se stvaraju neke lepe priče i da stvarno onako, da svako od nas uradi najbolje što može, eto, da za sebe i za okruženje. Je li ima para za dobre ideje? Ima. Generalno, sada. Zato što imamo ljude koji stalno govore da nema dovoljno novca za dobre ideje i imamo sa druge strane jako mnogo, pa ne baš jako mnogo, ali imamo ljude koji su već prošli celu priču i realizovali neke ideje i oni su u fazonu kao kad imaš dobro postavljeno sve, uvijek najlakše pronaći novac. Jeste, ja sam bila u situaciji pre opet neke 4-5 godina, sedim na nekoj konferenciji u Splitu, su me zvali, ja sam sedela u sobi sa 300 bankara. Sad, bankari nisu baš moji drugari, ja nisam iz tog sektora, radila sam i zarađivala sa bankama, ali nemam taj način posmatranja, ali su meni oni jako pomogli. Mi smo tokom 2 dana pričali, ja sam tu išla da iznesem eto neko naše iskustvo, kako je daj se razvijaju uz različite vrste finansijskih pomoći. Ali su oni upravo to rekli, para uvek ima. I ako pitaš nekoga koji iz bankarskog sektora, oni potpuno posmatraju novac na drugačiji način i on je nešto što treba da teče, da se investira, reinvestira i da kruži. Sa druge strane, eto, to je jedna od stvari koje mi kao građani nismo opismenjeni dovoljno, nismo edukovani da to tako posmatramo. Imamo si jasno nekih drugih uverenja vezano za novac i ulaganje, ali apsolutno ima s tim što tu postoji jedna bitna stvar. Meni kada neko priđe i pita me na nivou razvoja ideje gde da nađe podršku i šta postoji, ja im dam neke linkove i prosto im kažem da ispratim, ali jedno od pitanja kojih ja pitam jeste koliko si ti spreman da uložiš u svoju ideju. Zato što ima puno njih koji kreću ideje radi projekata, zato što je to sada nešto aktualno, što se sada traži, što su videli neki konkurs i to je okej, ali moje neko iskustvo govori da to obično ne zaživi čak i kada dobije novac. Bila sam opet deo nekih programa, to kao za start-upove, za grantove, za ovo, za ono, i dešava se da novac nije, iako ljudi to navode kao jedan od ključnih faktora, da novac nije ključan da li će neka ideja da zaživi, da često ideje koje ne dobiju finansijsku podršku zapravo nastave da rade, a oni koji dobiju se rasture na nivou tima, prosto se raziđu, neki drugi prioriteti dođu. I baš je Forbes radio istraživanje 2019. na 300 startupova zašto 90% njih propadne, od toga mislim 97% su oni koji se bave hardverom, i ustanovili su da su od 10 razloga top 5 vezanih za klijente, a tek neki 12. i 13. razlog su zapravo novčana sredstva i taj, da kažem, priliv i prihodi. Tako da novac nije ključan, opet se vraćamo na ono ključno je šta stoji, znači šta je motivacija koja vozi sve to. Ali novca apsolutno ima, ali je poenta da mi prvi poverujemo u našu ideju, da stanemo iza nje. Znači, nama je potpuno druga situacija bila jer smo
u Daj uložile sopstvene pare i tek onda posle nekog dokazivanja na tržištu proizvoda svega bile u situaciji da uzmemo kredit, što dosta ljudi čak neće ni kredit da uzme za svoju ideju, nego očekuje neke grantove i bespovratna sredstva. Znaš, ako ti ne veruješ dovoljno u svoju ideju da uzmeš kredit i da možeš da ga otplatiš sa nekom finansijskom konstrukcijom, onda stvarno treba da se preispite šta je, o čemu se tu radi. Tako da mislim da je mnogo bitnije pitanje koliko naš, oni koji stoji iza ideje prvenstveno veruju u nju, a onda kada veruješ, onda će lako i drugi da poveruju. Znači, i želeće da budu deo te priče. Znači, ako uspeš da ispričaš, da podeliš dobru priču, oni će želeti da budu deo nje. Pa da, i imali smo dosta priča, naročito u domaćoj zajednici, da su ljudi generalno ili kad su mali nisu mogli da podignu investiciju, a posle kada sve izguraju sami, kada naprave ozbiljan posao, više im investicije i ne treba. Često se dešavalo i to. Što je super. Znači, jeste, to je super varijanta, da. Znači, apsolutno. Reci mi, da završimo sa tim, moja omiljena knjiga iz networkinga je Never Eat Alone. Sa kim bi volio da odeš na ručak ili na večeru, sa kakvim tipom ljudi koje ne poznaješ još uvek? Kakve ljude bi želela da privučeš u svoj život? Šta je to nešto novo što bi volila da naučiš od ljudi? Pa volila bi da imam priliku da pričam sa nekim onako koje zaista velike promene, neke velike pokrete može da pokrenu, zato što mislim da bi to meni pomoglo opet da se rastegnem izvan svoje zone poznatog. Nebitno da li su kod nas ljudi, generalno mene lože ljudi koji imaju te velike vizije, koji imaju te velike ideje i koji onako srčano stanu iza njih. Tako da nebitno da li pričamo o nekom lokalnom ili globalnom, ali svakako bih volila da je neko onako, sad mi pada na pamet neko kao što je na globalnom tržištu, kao što je Richard Branson, kao što su neki ljudi koji su kod nas opet pokretali neke organizacije, neke ludačke, razumeš, ideje koje u startu nemaju ni dobar plan ni dobro sve, ali imaju tu viziju ludačku. Mislim da je to nešto i ja sam zato recimo volila da radim sa stranim mentorima dosta i dan danas više pratim strane autore nego domaći, zato što oni imaju prosto tu širu perspektivu i onda meni to pomaže da ja stalno preispitujem svoju, znači da je stalno rastežem pomalo, tako da mislim da bi mi to onako bilo baš značajno. Hvala ti puno. Hvala i tebi, bilo mi divno. I meni. Hvala vam što ste gledali ili slušali još podcast 1. Ovo je bila epizoda sa sjajnom Sonjom Dakić. Ako ste već stigli do ovde, molim vas da lajkujete ovaj video kako bi YouTube preporučio ljudima koji su slični vama. Ako nas slušate, molim vas da preporučite svojim prijateljima da slušaju ovaj podcast. Hvala i vidimo se sledećeg četvrtka.